Dobar dan. Upravo sa svojim gostom konstatujem kako bi bilo lepo da postoje uslovno rečeno tako neki dosadni dani gde ćemo se baviti nekim relaksirajućim temama, ali nema ih, nije ih bilo ni tokom 2023. a boga mi i kako je počela ova 2024. Očigledno da je vrlo sve tenzično, a opet mi se trudimo i da vama izađemo u susret i da mi bolje razumemo situaciju i u našoj zemlji i u regionu, a boga mi i u čitavom svetu. Tako će biti i danas. Dobrodošli u emisiju Mi danas. UNICEF proglasio glad u Gazi. Objavljen snimak na kome vozila izraelske vojske gaze leševe ubijenih Palestinaca. Papa Franja pozvao na zabranu surogat majčinstva u svetu, a istovremeno dozvolio sveštenicima da blagoslove istopolne brakove. Da li nas je ove godine iznenadio prvi sneg? Koja je zimska oprema neophodna u uslovima snega, leda ili poledice? Koliko su kazne? Zašto je Mirko Pajčin, zvani Baja Malik Ninđa, zaslužio orden Njegoša prvog reda? Agencija Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbeglicama saopštila je danas da je pojas Gaze postao najgore mesto na zemlji. 1,9 miliona ljudi raseljeno je širom Gaze, od kojih oko 1,4 miliona traži sklonište u 155 škola i skloništa pod upravom Ujedinjenih nacija. Od početka sukoba Izraela i Hamasa 7. oktobra život je izgubilo više od 23.000 Palestinaca i oko 1.200 Izraelaca. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija danas glasao rezoluciji kojom bi se osudili napadi Hutija na trgovačke i komercijalne brodove u oblasti Crvenog mora. Ovome mi danas sa Milanom Petričkovićem, profesorom Fakulteta političkih nauka. Dobar dan, hvala vam i evo zaista smo oboje konstatovali na početku. Hvala vam što ste tu, ali smo konstatovali možda bi bilo bolje da pričamo na neke druge teme. Hvala i vama na pozivu. Svakako da bi bilo bolje, ali nažalost stvarnost je takva kakva jeste. Kako ste reagovali, evo, naravno i prateći ovu čitavu situaciju, a već pred kraj 2023. Organizacije su počele da izlaze upravo sa ovim analizama i da ukoliko se ne prestane sa ovim sukobom da ćemo doći u ovu situaciju do koje smo stigli, a to je da je objavljeno da sada u ovom predelu planete vlada potpuna glad. I šta to zapravo znači? Pa tužna je činjenica i porazna u civilizacijskom kontekstu da smo došli u poziciju da se ovakve, vrlo često se kaže 21. vek, da se ovakve stvari događaju i iskren da budem, baveći se humanistikom iz tog ugla sagledavanja i nekog antropološkog smisla svega ovoga što se događa, politika je neodvojiva kako od ekonomije, tako i od onoga što se zove suština ili bitak čoveka. Ovde je u pitanju provera nečega što je Antonio Guterres još pre nekih mesec dana izjavio, da je to zločin protiv čovečnosti i jedna vrsta pozivanja na preumljivanje civilizacije u pravcu od nečovečnih tih akata prema čovečnosti. Međutim, vrlo je indikativno i značajno podvući da takve izjave jesu značajne, ali one su beznačajne i beznadežne u odnosu na ovo što ste malo pre konstatovali, što se događa na terenu. I više puta je bilo tih obraćanja visokih čelnika, kako ispred Ujedinjenih nacija od samog Gutereša, pa bilo je iz ove organizacije WHO, Svetske zdravstvene organizacije, pa oglašavao se i FAO, ova organizacija koja je vrlo indikativna kada su u pitanju ishrana, poljoprivreda i ti elementi koji čine jedan bitan sastavni segment u ovom slučaju, nažalost, svakodnevnog preživljavanja ili izumiranja ovog stanovništva na tom prostoru. Sa gorčinom se može konstatovati činjenica da su to samo prazne deklarativne floskule. Nažalost, to je i naš utisak. Da, nekako tiho od institucija koje su imale svoje renome, značaj, uticaj,
jedino kao da tiho i može da se čuje, jer niko, mislim, niko nije na njih odreagovao, sukobi su nastavili da se dešavaju. Ostalo je, tako je, dobro ste konstatovali, to je prazno slovo na papiru i to je nešto što možemo da kažemo da ima kvalitativnu suštinu u pokušaju animacije ili animiranja svetskog javnog mnjenja. Međutim, tu što je porazno, uopšte se ne dovodi u pitanje više stradanje tih ljudi. Ja sve više i više vidim, prateći ove događaje, da se ove posete koje su bile, bila je juče vrlo značajna poseta Antoni Blinkena tom regionu i tom prostoru, nijednog momenta nisam video, čulo se zapravo, ali opijete to prazna deklarativna fraza. Prepoznate je nekako iz stomaka, čak i da niste profesionalno vezani za tu temu. Apsolutno. I vidi se jedna vrsta licemernog tog farisejskog odnosa, znači podlog u krajnjem slučaju i krajnje duboko sarkastičnog, on je rekao, ja ću parafrazirati, ali suština je sledeća, da se poziva Izrael, navodno, da učini sve da se smanji ugroženost, ovo citiram, ovaj pojam ugroženost. Da se smanji ugroženost, dobro. Jeste. Zatim stradanje civila i stradanje civilne infrastrukture. Međutim, to ne znači ništa. Suština bi bila kada bi sa te pozicije taj visoki izaslanik koji drži konce, zapravo on je tu, možemo uslovno da kažemo, jedna vrsta komesara za vezu između onih koji povlače konce na ovom prostoru i ovih jadnih ljudi koji stradaju, bilo bi značajno da se prestane razaranje, jer možemo da konstatujemo da je do sada bilo više tih posjeta, ove neka četvrta, peta, koliko je. I Blinken, mislim, i različitih i drugih. Ali onda se postavlja pitanje kakav je efekat tih posjeta. Šta je do sada učinjeno? Da li je moguće napraviti neku vrstu ekvivalenta? Imali smo samo ono kratko primjerje, setit ćete se. Sedam dana. Sedam dana. I nije bilo ni punih sedam. Tako je. I nije bilo ni punih sedam. Ono imalo frazeološku, jeste isto taj egzibicionistički pokušaj spinovanja javnog mnjenja, da se eto rukavicama umiri svetsko javno mnjenje i smiri ti ljudi dolu u pojasu Gaze, pripadnici tih naroda, Palestinaca i drugih islamski orijentisanih, da bi se prosto u nekoj vrsti te diplomatske akcije oni primirili, da bi bili nemi posmatrači toga što se događa. Porazno je da među tih ubijenih, već preko 23.200 je bilo od juče podatak. Da, sad to već nekako govorimo, izgovaramo kao brojke i to je takođe poražavajuće. Ja sam više puta konstatovao poraznu činjenicu, čak sam sebi u moralnom tom etičkom kodeksu zamerim, kako to olako smo prešli na baratanje sa tim ciframa, a u pitanju su živi, konkretni ljudi, namerno pleonazam, da istaknem tragiku tog događanja, gde je dovoljno samo malo dobre volje i malo dobrog tog raspoloživog humanog potencijala da se ovo zaustavi. Da se sedne i da se pregovara. Tako je. Hoću da vas pitam, hvala vam na ovom uvodu i opet mi kada pozivamo gosti na tome insistiram stalno, ne ponavljam se, već uvek nam je važno da iz različitih uglova prosto sagledamo situaciju koja je aktuelna i zaista hvala vam na ovom uvodu. I ono što hoću da vas pitam, da li vam je posle 3 meseca sukoba u Gazi zapravo jasni odgovor na pitanje, da li je Hamas iskorišćen kao institucija koja bi dovela zapravo do rešavanja jednog ozbiljnog geopolitičkog rešenja koje već dugo zapravo postoji, koji tinja, ali niko nije mogao ni da veruje da će doći do ovakvih razmera. Dobro, logičko, duboko, ono što bi se zvalo epistemološko postavljeno pitanje, znači u rudimentu, u suštini, mi možemo da operišemo ovim što vidimo spolja, ali vrlo često to sa što ste pitali, to je jako značajno, šta se zapravo krije iza toga? Još uvek, mnogi analitičari imamo i frazeološka ponavljanja da je to bio prosto jedan gaf u tom sistemu obaveštenih službi i ostalo. I to je diskutabilno. Vrlo je diskutabilno. Ja sumnjam u to. Evo, vi imate sumnju. Jer zapravo oni vide muvu u letu kada govorimo o naravno i o svemu onome što poseduju i kada govorimo o iskustvu i kada govorimo o renomeu te bezbedonosne agencije. Pitanje je koliko je zapravo to planski, što sam, mislim da ste prosto postulirali u pitanju, koliko je, ja imam utisak, ako uzmemo izjave nekih zvaničnika i ovo što se događa na terena, u našem narodu ima sjajna izreka, ima ih u drugih naroda, ako koza
laže rog, ne laže. Činjenice na terenu, ta empirijska građa i to što se događa svakodnevno dok mi sada pričamo, dok se tamo obavljaju te vrste operacija, ukazuje, potvrđuje reči Gila Gamliel, visoka pozicionirana iz Likuda, one vladajuće partije Izraela, je dala izjavu, ne čuo, ona vodi ove obaveštene službe. I to su ljudi koje treba slušati njihove izjave. I analizirati. Tako je. I čitati između redova nešto što ima jednu vrstu majeutičkog prikriven, a u stvari ona pusti taj takozvani probni balon, pa neka se on... A šta nam je rekla? Hoćete da vas podsjetite? Rekla je, apsolutno, rekla je da je suština da se izvrši jedna vrsta kampanje, citiram, koja će imati na um da privoli Palestince iz pojasa Gaze da se dobrovoljno rasele odatle. E, sada je ovo jako bitno, jer će time Izrael ostvariti svoj san, ostvariti pobedu, a oni će, citiram, i ovo je jako porazno i bolno, a oni će ostvariti bolji život. Izraelci, to je izjavila pre nekih... Kako ste vi to razumeli? Pa ja sam razumeo da je poslala vrlo jasnu poruku da je težnja od ono malo pre pitanja, idemo in media res est, u središte suštinu stvari, da je zapravo vrlo moguće da je to negde isplanirano. Sad vrlo često kažu, kad se kaže istina koja ne godi, istine vrlo često može da bude bolna u ovom kontekstu, ali možemo da kažemo kako se stvari događaju, pa koga i briga za tu istinu, u krajnjem slučaju. Pričamo o moćnima, o tim takozvanim dubokim džepovima tih država, koje govorilo se da su to nekakve paranoidne postavke, da je to teorija zavera, a u stvari one su to. Jer bi neko pri logici zdrave pameti mogao da poveruje da će personifikacije američkog vrha SAD-a oličene u Bajdenu, koji, oprostit ćete, ali to su činjenice, u avion može da uđu s pomoć drugih lica, nekada se na onoj javnoj sceni malo zamete i ostalo. Zasigurno, vrlo je prosto i jednostavno da on ne donosi te odluke, već donese ovi koji imaju taj geostrategijski položaj, i to što je rekla ta Gila Gamliel i što je poslije i ministar odbrane Jova Galant isto potvrđivao više puta, pa onda Herzih Halavi koji je predstavnik generalnog štaba Izraela, malo pa se govori o nužnosti, to je sam Netanjahu više puta jasno i precizno odredio, da Izrael želi da ima, da bude faktor koji će biti faktor stabilnosti na teritoriji Gaze. Moram da vas pitam, i evo u toj analizi, kako i sami kažete, a dosta i vaših kolega je prošlo kroz ovu emisiju analitičara, ozbiljnih analitičara, i uvek su navodili da u ovom čitavom sukobu je Iran možda taj cilj, evo vi ćete nam sad obrazložiti zašto bi to mogao biti, i evo došli smo do zapravo te situacije, do tog proširenja neprijateljstva sa Iranom, gde su također nesagledive posledice i razmere u budućnosti. Iran je u ovom prostoru, kako bi rekli, vrlo krupan faktor, vrlo značajan faktor. On je za sada uslovno uzeto u senci. Hoću da kažem da još nije iskazao u apsolutu svoje snage. Jasno. Ne treba ga... Zato vas pitam kuda će ovo otići. Ne treba ga podcenjivati, jer tu postoji jedna vrsta igre, po znacima navoda. To su teorije igara. Jasno mi je. Koje idu na relaciji Iran, Hezbollah, kao produžena ruka iz Libana, ide Hamas i idu Huti. Suština je u tom trianglu, kako oni zovu osovine otpora. To je iz Irana ta ideja, da oni već od 2003. godine, kada je bilo ono porazno bombardovanje Iraka, pa je tada su Huti počeli dojačavaju, i tu je počela ona kletva, smrt Amerikancima, pretnje, smrt Jevrejima, prokletstvo Judejcima i tako dalje. Odbrana od imperialističkih sila. Vrlo zanimljiv pojam koji je u neko vreme malo je bio zapostavljen, taj hegemonizam. Bio aktualan pa je bio zapostavljen, pa malo, ali on zaista taj imperializam i hegemonizam određenih tih svetskih sila, mislim na Ameriku, Britaniju i sve ove ostale koje su sada skoncentrisane u crvenom
moru. Otprilike da se po svemu sudeći da se nalazi jedan je trn u oku, sada direktno znači odgovor na pitanje, jedan je trn u oku koji zbog potencijalne atomske bombe, kažu oni koji se bave tim, vrlo često podaci sa Al Jazeera i ostalih, ali ako se malo virne i ako se ima taj moment malo speleološko posmatranja, čitanja između redova, jer nikada neće da se... Neophodno. To su nas stariji naši učili kad smo krenuli uopšte u čitanje novina. Nažalost, danas se, tako je, danas se zbog mobilne telefonije i brže sredstava na druge načine, to je žalost, treba učiti mlade generacije i stari treba da promišljaju kritičko, prosuđujuće, analitički, sintetičke, šta se to krije iza nečega što je. Naravno, poznavajući situaciju. Poznavajući situaciju. I ovde je u pitanju jedna velika dilema oko atomskog potencijala Irana. I negde iz neke dubine, nažalost, postoje indikacije da ovo samo može da bude jedna vrsta tog egzibicionističkog, ljudi stradaju u pojasu Gaze, ali da je tu, u tom trianglu, u toj osovini otpora, uključivanje Hezbolaha, uključivanje Huta, uključivanje Hamasa u tim svim akcijama, da postoji da je to produžena ruka Irana, koja još uvek čeka pitanje. Koja nije u punoći svoje. Koja nije u svojoj punoći, ali ona očigledno da stoji iza toga i taktizira. Ja imam dubokog sam utiska da Iran sa pojačavanjem ovih veza van Amerike, sa ovim drugim moćnicima, da se pravi jedna vrsta ekvilibrijuma, da se pravi jedna vrsta pokušaja... Sa kim se konkretno, Irano, prostite što vas prekidam, da bi i naši gledali, sa kim vi vidite da se polako ili tiho... Ovo što se događa oko BRICS-a i ovo što se događa na relaciji, pre dva dana je bio jedan vrlo značajan susret, pitanje mediji kako su orijentisani u svetu i kod nas, a posebno u svetu koji vode, to su Alfa i Omega, oni vode glavnu reč, kako oni te vesti filtriraju, ali meni je zaokupilo pažnju, kaže, na jednom vrlo ozbiljnom nivou Putin je razgovarao odnos Rusije i Irana i onda oni kažu pitanje ekonomskih veza, pitanje saradnje i svega ostalog, jer ne treba zaboraviti da ta granica između Irana, Sirija, pa onda ide Liban, da odatle mogu da stignu svakojaka ubojita sredstva i svedoci smo da je ovih dana bilo vrlo burno u Crvenom moru, sinoć je pre nekih nekoliko sati, uključili su se Huti jer je zapravo to jedna vrlo bitna strateška tačka, taj moraz gde se spaja Evropa preko Suetskog kanala sa Bliskim istokom i sa Azijom, Babel Mandeb. Vrlo je značajan i tu Huti zapravo, možda ljudi imaju pogrešnu predstavu kako su njihovo naoružanje i tako, oni jesu ograničenog dometa, imaju nekih koliko je bilo, brojali su hiljadama, ali to nikada ne može tih raketa, oni imaju balističke rakete, pitanje dometa tih raketa, jer malo pre ni malo slučajno ne otvorili smo pitanje odakle te rakete mogu da stignu. Tako da je to, čak neki smatraju, da je zapravo taktiziranje Irana preko Hezbolaka i Huta, da je to jedan oblik slanja poruke ovim podmornicama koje skruže tu u Crvenom moru. Zatim video sam podatak, kaže, borba za prosperitet, akcija koja pod vođstvom koga drugo do Amerike, Britanije, kako oni kažu, Kraljevstvo Ujedinjenog, zatim Australija, Kanada, znači ista ta družina koja ima apetite na tom prostoru i ostalo, oni tu patroliraju, ali ovim prave velike smetnje, bez obzira na trenutno što nije uključen najveći potencijal, ali sasvim dovoljno da ta osovina otpora, gde Iran još uvijek mudro ćuti, pitanje... To jeste mudro, zato što ti u tom ćutanju ti nikad ne znaš kolika je snaga, osim ove koja je egzaktna. Tako je, jer neka se i ćutanje postoji u komunikologiji, vrlo jedan bitav, to je još onaj Jovov motiv iz Biblije, fenomen ćutanja. Kada su stvari teške i kada su rizične, kada je nekada velika bol ili velika opasnost, ništa drugo ne stoji, piše u onoj knjizi o Jovu, doćutati. U ovom slučaju Iran još uvek ćuti, i ja bih rekao,
dobro je da još uvek ćuti, ali nije dobro ako se vratimo na pojas Gaze, što i to ćutanje i celokupna ta tu mešetarija koja se događa na tom prostoru, pitanje je da li može u nekom momentu da se izmakne kontroli, jer nekada tu se stvari mogu da se predviđaju, ali nekada... Ja ne kažem, možemo do kraja ne da ih predvidimo. Bog, da. Jer i tehnika pogreši, a kamoli čovek i ti... U nekoj brzoj, nagloj reakciji ili odluci. Ono što hoću da vas pitam, izraelski ministar financija Bezalel Smotrić opisao je stanovnike pojasa Gaze kao naciste. Ne znam da li ste čuli tu izjavu, ukazujući na potrebu ponovnog uspostavljanja doseljeničkih naselja na teritoriji pojasa, da, kako bi se zapravo to područje dovelo pod kontrolu. U Gazi živi 2 miliona nacista, onda to tako ispada, i to je zapravo tempirana bomba, ne znam da li ćete se složiti, sa mehanizmom za istrebljenje Izraela. Jeste. Međutim, ja ću odmah odgovoriti da se nadovežem, sjajno pitanje, da se nadovežem na vaše pitanje, pa i u retorskoj formi. Erdogan Tayyip, Recep Tayyip Erdogan, turski predsjednik, je rekao skoro kako su zapravo Izraelci ti koji fašistički nastupaju. Priča sada... I to je jako čudno, mi smo otvorili tu temu, već vrlo iskreno i vrlo otvoreno, jer nekako običan čovjek je upravo zgranu da ljudi koji su prošli takvu torturu, da mogu tako hladne glave, tako je deluju te Netanjahove izjave, hladne glave sa puno agresije da izgovaraju takve stvari, da, da ono kao do posljednjeg Palestinca sve će biti očišćeno kada govorimo o teritorijama. Tanka je nit, jeste, razumimo se, tanka je nit između toga što postoji i kažu da pitanje tog dobra i zla, da jedno može da pređe u jako dobro. Imate one koji su povređeni i koji mogu da budu mnogo zli. U ovom slučaju ovo. Ali ja ovdje imam jedno objašnjenje, jer ta koalicija sa Sjedinjenim Američkim Državama, sve ovo što se događa, čim pomenemo ime Izrael, apsolutno možemo i da kažemo SAD. To je neodvojiva koalicija i to je uopšte poznato. Sad ima i još nešto, nije ni malo slučajno Blinken imao razgovor iz zapadne obale, pa ovi koji su mirni, Fatah, lapsus lingua, što kažu, razgovor da se primiri to trenutno, međutim, ima jedna odrednica koju pod umiranjem međunarodnog prava, ja više ne smatram da je međunarodno pravo u krizi. Ja javno govorim i branim stav na osnovu činjenica, o kojima i ovdje govorimo i gdje vršimo ilustracije toga, da više međunarodno pravo ne postoji u klasičnoj formi. Ko je ovdje fašista, ko je ovdje? Ako uporedimo podatke, to su teške reči, ali sada... Sad sam upravo htjela da kažem, to stvarno jesu teške reči. Teške, ali oni su ih izgovorili međusobno. Mi ih komentarišemo. Tako je. Postavlja se pitanje da više ne određuje međunarodno pravo. Ako uzmemo da su svaki ljudski život... Pa nema prava uopšte, nema pravila. Ne postoji. Ne postoji ni pravilo ratovanja. Nema, ne postoji. Nema etičko kodeks o kome su još drevni Kinezi pisali o etici i moralu ratovanja, pa neki drevni vojskovođa Sun Tse, strateg. Od njega su počeli te, čak je termin strategija, taktika uzeta od Sun Tse-a u veštini ratovanja, to je umeće življenja i preživljavanja kineskog naroda jer je dugo ratovo. I on je govorio o čovečnosti, moralu, pa onda je čitava ta filozofija konfučijanstva i nečega upletena u tome da čovek treba da bude čovek u ljudskom smislu. Kaže, udaljio se jedna sjajna poslovica narodna iz našeg naroda, udaljio se od ljudskog poziva. Biti čovek je poziv za čoveka, kao vrsta profesionalnog tog egzistencijalnog ispoljavanja. I nažalost, danas se meri da li je neko fašista, da li je neko demokrata, da li je neko u pravu. Ili se sve meri novcem. Sve se meri novcem i meri se gde ima nafte, gde ima interesa, gde ima uranijuma, gde ima litijuma. Taj koji bude satelit i koji bude u koaliciji sa SAD-om, Ujedinjenim Kraljevstvom, on će biti u pravu, a ovi će drugi biti fašisti, uprkos što se zatiru na tom prostoru. Diva ste mi šlagvor dali, zato što Bela kuća ponavlja u kontinuitetu da SAD ne podržavaju prekid vatre. Između Izraela i Hamasa u Gazi, Izrael ima podršku, to smo konstatovali i konstatujemo svakodnevno, SAD-a to je neraskidivo, očigledno, ali ono što hoću da vas pitam sa vašim dugogodišnjim iskustvom i naravno znanjem,
Koliko je ovo održivo na duge staze i koliko je zapravo Americi potreban ovoliki haos mešanja u sva ova, sad ovde isključujemo znači Gazu, u sve ove crvene problematične tačke gde je ugrožena bezbednost, a vidimo da lagano se te crvene lampice pale. Pa, to je nešto što se prosto, ja to zovem dijalektikom tog promene. Sve teče, sve se menja. Dobro. Kako stoje stvari, već civilizacija je došla u period kada počinje trošenje ovih resursa. Neki resursi su poprilično istrošeni. Mislim na ove goriva, mislim na ove, još uvek tečni gas, ima ga i tako dalje. Ali očigledno da je to pitanje energenata. Jedno ključnih pitanja. Evo sad ovo što se događa u Nemačkoj. I sve krize su vezane i zapravo celokupna ova priča o pojasu Gaze, o Hezbolahu, o Hutima koji ometaju trgovinu. Hoće se to reflektovati na Evropu? Kako to vidite? Hoće, apsolutno, jer se već rastu troškovi. Troškovi, logično. Troškovi rastu, prevoza, obleće se oko rta dobre nade. A ne treba zaboraviti, kažu 10 neki podaci, 12% celokupnog svetskog prometa nafte. I ključ je ovde u jadnim ovim ljudima koji ginu i ovo čemu pričamo. Sad sam htjela da kažem upravo, pažljivo vas prati, pa je moguće nafta i gaz i ovoliko krvi. U proseku više od, evo podatka, 10 dece dnevno je izgubilo jednu nogu ili obe ruke i oči, i nemilosrdno bombardovanje i ne znam, i opkoljenu palestinsku enklavu, to se dogodilo kad je krenulo sve. I bolnice. I bolnice i sva, eto se opet vraćamo na te strategije i poštovanje pravila. Tako je. A šta reći, sad vi meni dadoste dobar šlagvort, a šta reći za tu činjenicu da postoji 50.000 trudnica na tom prostoru? Šta ćemo sa njima? Evo, iskreno, profesore, da vam kažem, mi obavljamo ovu dužnost novinara i prenošenje informacija i da bismo vas pripremili za svaki od ovih razgovora, moramo pogledati neverovatan broj materijala, pogotovo u ova 3 meseca. Verujte mi da je i dalje nepodnošljivo. I to konstatujem sa svakim od svojih gostiju. I kako je moguće govoriti tu o nekakvoj takozvanoj zapadnoj demokratiji? Kako je moguće govoriti o međunarodnom pravu? Ne može, to samo može, to su floskule i to su. Ima sjajno da se nadovežem na ovo oko tog, ja ne znam kako bih nazvao, zla izjava koja je bilo oko stradanja, kažu negdje oko 500.000 iračke dece je stradalo. To je podatak koji ni vi ni ja nismo izmislili, on datira. A onda Madeleine Albright, velika prijateljica naše zemlje, naše kulture, naroda, koja je ovde bila zaštićena kada je trebala da bude u mladosti, dala izjavu, kaže, kad je odrastala, jeste, to je teško, ali vredelo je i isplatilo se. U tom, to su njene izjave. Pa isplatilo se u njihovom strateškom tom pozicioniranju. Isplatile su što su se približili, što su napravili dole baze, koje vrlo često, sad je ovo u senci, ali vrlo često oni sa tim lokalnim stanovništvom i sa ovim paravojnim grupama, mi pojmimo najznačajnije. Međutim, da, mi smo izvojili najznačajnije, a ne možemo ni da pretpostavimo, dole je grotlo, znate. Jeste, gde se odvija sukob interesa ovi koji su na vlasti. Odatle i oni sada idu dole u tom regionu, uspostavljaju veze, pa kažu da će Izrael biti glavna karika dole organizacije, to je sada ideja, a da bi Izrael trebao da bude faktor homogenizacije, Amerika će biti posrednik sa Saudijskim, ovim Ujedinim Emiratima i svi ti koji među sobom, oni će da održe pod kontrolom, oni su dežurni tu, kažu vrlo često dežurni policajci. Što se mene tiče, to su dežurni zlikovci i dežurni koji malo pre što ste to i vi ste zapitali, začudili, da li je moguće. Jeste, nažalost, pošto je obespravljen čovek kao biće, bio on Palestinac, bio Izraelac, bilo ko, već je, kako je Čomski rekao više puta, umjesto čoveka kao vrhovne vrednosti postoje kapital. Za mene. Sve vreme je to i samo da još jednu informaciju pridodamo, evo priveli smo razgovor u kraju, ja bih volila da sam imala ovakvog profesora, ali Izraelsko ministarstvo zdravlja naredilo je bolnicama na severu zemlje da se, Boga mi, pripreme za mogućnost prijeme 1000 ranjenih ljudi zbog porasta tenzija sa libanskom grupom Hezbolah. To je nešto što njih sada čeka, ta priprema, izmeštanje, a opet kada postanemo svesni koliko je to mali zapravo prostor, oni kada krenu
nemaju kuda, a kada bi tuda, onda kreće odmah već delovanje izraelske vojske, tako da i ti prostori za primanje humanitarne pomoći ne funkcionišu onako kako je to zamišljeno. Drago mi je što ste Čomskim, odnosno njegovim rečima, završili ovo gostovanje i volela bih da se malo češće srećemo, jer nekad je važno da nam ne objašnjavate situaciju hermetično, a da je mi ne razumemo. Objasnili ste nam potpuno na jedan ljudski način šta se u ovom trenutku dešava. Ne može se predvideti kraj. Hvala i vama, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Već dovoljno da se vidimo vrlo brzo sledeći put. Biće prilike, hvala. I da nam tema možda budu mnogo lepše. Tu sam. Svako dobro. Živeli. Dok jedan deo svetske javnosti vidi surogat majčinstvo kao humani čin, drugi ga ocenjuju kao praksu koja teško povređuje dostojanstvo žena i dece. Poslednju nizu koji se ovim povodom oglasio i Papa Franja, koji je pozvao na globalnu zabranu surogat majčinstva. Smatram žalosnom praksu takozvanog surogat majčinstva, koja predstavlja tešku povredu dostojanstva žene i deteta, zasnovanu na iskorišćavanju situacija materijalnih potreba majke, izjavio je poglavar Rimokatoličke crkve u nedavnom govoru pred diplomatama u Vatikanu. On je dodao da shodno tome izražava nadu u nastojanja međunarodne zajednice da univerzalno zabrani ovu praksu. Sa stavom pape Franje očigledno su saglasne i vlasti u Nemačkoj i Francuskoj, gde se surogat majčinstvo doživljava kao narušavanje dostojanstva žena, njihovo iskorišćavanje kako bi se postigli ciljevi neke treće strane. Stoga je kod njihova praksa u potpunosti zabranjena. Suprotno tome, države poput Velike Britanije surogat majčinstvo vide kao poklon jedne žene drugoj i dozvoljavaju ga na altruističkoj osnovi. Dozvoljeno je samo platiti troškove. U Kaliforniji, Rusiji i Ukrajini je komercijalno surogat majčinstvo dozvoljeno i doživljava se kao dokaz samostalnosti žena da učestvuju u surogat majčinstvu vlastitom slobodnom voljom. Zabrinjava međutim to što u nekim državama poput Kenije i Nigerije surogat majčinstvo nije zakonski uređeno, što je dovelo do zdravstvenog turizma. Pa tako ako u zemlji u kojoj žive surogat majčinstvo nije dozvoljeno ili je na neki način ograničeno, potencijalni roditelji mogu jednostavno da otputuju u zemlje gde su zakoni slobodniji ili problematičnije u neku od zemalja u kojima je ta praksa potpuno neregulisana. Poziv pape Franje na globalnu zabranu roditeljstva posredstvom surogat majčinstva, ocenivši ovaj potez vrednim žaljenja i teškim kršenjem dostojanstva žene i deteta, izazvao je brojne reakcije u svetu, pritom otvorivši brojne etičke, moralne i pravne dileme. Od države do države razlikuje se takođe i pravna regulativa, ali i moralni kodeksi. Na ovu temu danas mi razgovaramo sa sveštenikom Rimokatoličke crkve Aleksandrom Ninkovićem i Vanjom Macanović ispred ženskog autonomnog centra. Dobar dan, hvala vam što ste bili spremni da govorite za Tanju televiziju emisiju Mi danas. I evo konstatamo da, počeću od vas, da Papa Franje ukazao u govoru pred diplomatama, akreditovanim u Vatikanu, da se takozvano surogat materinstvo zasniva zapravo na eksploataciji lošeg materijalnog stanja ovih žena i položaja zapravo i položaja bioloških majki. Kako vi ovo vidite, komentarišete? Prvo samo da vas malo ispravim. Gde smo pogrešili? Rimokatolička crkva ne postoji, postoji katolička crkva rimskog obreda. Dobro. Hvala vam na tome. Uvek smo tu da saznamo nešto novo. Hvala. Prvo treba da kažem da je veoma čudno uopšte ta reakcija na tu papinu izjavu, kao otvorila je mnogo pitanja. Ta pitanja su otvorena već od 80. godine kada je krenulo prvo tako začeće. Znači, još 80-ih, aha. Da, znači od ta doba se bioetika i katolička bioetika, odnosno hrišćanska bioetika, bavi tim pitanjima. To spada se u okvir te bioetike, jer savremena sredstva, naučna sredstva i naučna dostignuća donose i mnogi moralne dileme. Ona dilema... Ozbiljna je to tema. Ozbiljna je tema i veoma kompleksna. Mislim, neke stvari su kristalno jasne, ali povlače neke druge stvari koje su veoma duboke. Surogat materinstvo je problematično upravo zbog ovog što je papa rekao, zbog ugrožavanja dostojanstva i žene i deteta. Šta to znači? To znači da se žena pretvara
u većini slučajeva, retki su slučajevi, malih je slučajeva gde možemo da kažemo, ajde, nije eksploatacija. Ali u većini slučajeva se radi o eksploataciji i praktično o ženi kao jednom instrumentu za rađanje nekom drugome. A onda tu nastaju isto stvari koje ljudi ne razmišljaju. Mi smo ekonomsko društvo, ekonomski zapad. Dobro, ali hajde mi sada da otvorimo te stvari koje se ne tiču čiste ekonomije. Da. Etičke. Pa sad mislite vi da nosite, da, nosite dete, što kažemo, ispod srca i da na kraju kad ga rodite date drugom. Kako bi se osjećali? Znači, to je jedan takav udarac za tu ženu koja rađa. Bez obzira da li je ona ekonomski izbrinuta ili nije zbog toga, to je prvi udarac. Druga stvar je, ako samo to posmatramo, pravo deteta da zna svoje poreklo. Vi u surogat materinstvu imate dve vrste materinstva. Imate materinstvo koje je ta žena koja je surogat majka. Potpuno se odriče svojih prava. Odriče se svojih prava, ali daje svoju jajnu ćeliju. A imate ono još katastrofalnije od toga, gde služi samo kao inkubator. Znači, dobije jajnu ćeliju koja se veštačkom oplodnjom napravi i koja se ugrađuje u tu ženu koja nema nikakve veze sa tim detetom koje će treba da se rodi. Nikakve fizičke veze. Fizičke ne, ali ono što smo imali priliku da čujemo... Ali duhovno i tekako. Duhovno takođe i sa druge strane, ono što smo i od ginekologa mogli da čujemo, koje nekako imaju tu širu sliku, da bez obzira što nemaju, da sve što se dešava u okruženju majke, takođe utiče na plod. Kako da ne, pa vi kupite kuće pa se veđete. Od muzike, atmosfere, ne znam, atmosfere, porodice, svađa, svega toga što se dešava, da je zapravo o tome dosta Vlada Jerotić govorio. Ali ajmo da vidimo evo sad sa ove strane kako vi vidite iz Autonomnog centra ovu temu. Kažem, jako je kompleksna, toliko da smo mi podelili, te ćemo danas mi razgovarati, a već sutra koleginica nastaviti da ovu temu posmatra iz nekog drugačijeg ugla. Pa, ženske organizacije u svetu isto već deceniju i više se onako bore da se zabrani surogat materinstva i da ne bude prošireno u drugim državama. A zašto? Šta su vaši argumenti? Šta su argumenti u stvari da tih organizacija ženske? Mi moramo se vratiti na ovaj ekonomski aspekt. To je jedan biznis koji vredi milijarde dolara. I to ljudi ne razumeju. To je ozbiljno razrađen biznis u kome, znate, kada pogledate kolika je ta naknada, najmanje zarađuje surogat majka. Znači, otprilike od ugovorenog iznosa neki 10% ide surogat majci. Sve ostalo ide klinikama, advokatima, posrednicima u surogat materinstvu. Znači, i naravno da onda se zato i propagira i to ono, ali faktički se iskorišćavaju žene koje su siromašne i žene koje su prinuđene to da rade. Je to uvek tako? Mislim, uvek. Ne možemo sad, naravno, imati tu čitav globalni presek u statistici, ali ono što je iskustvo i vaših kolega, da li iz regiona, da li iz Evrope i sveta, jer uglavnom su to žene koje su slabijeg statusa u smislu finansija ili eventualno pripadaju, jer mi takođe moramo znati da ta majka koja ulazi u takvu proceduru mora biti zdrava. A često se one stavljaju u kontekst ili žene koje su zloupotrebljavale psihoaktivne supstance ili imaju problem sa alkoholom i prosto pripadaju toj problematičnoj kategoriji i spremne su na sve da bi ponovo došle do novca. To je sad ono veoma veliko pitanje. Ono što se pokazuje jeste, znate, da ovo altruistično surogat materinstvo, to sestra rodila za sestru ili majka za ćerku, to je manje od promila slučajeva. Znate, to je ono što čitate u ženskim časopisima i to se onda prikazuje kao nešto što je divno i treba da ono. Ali faktički... To skoro da nisam date te primereni. Ali faktički u realnosti, znači, to su ozbiljno, znači, ono ko siromašne mlade žene ili žene koje su već u braku imaju svoju decu, koje su uglavnom prisiljavane od strane svoje porodice, prvenstveno muževa, zato što je to izvor onda zarade kad su u pitanju siromašne porodice da mogu da prehrane decu. Ili je to bio, mislim, to su, kako kažem, ranije pokazali istraživanja tamo gde je bilo nekako dozvoljenije, sada postoje više zabrana. To je znači da su bukvalno mlade žene držale u određenom ropskom odnosu, znači zatvorene u određenim kućama gde njihov zadatak bio samo da rađaju decu kao surogat majke. I to je bila jedna ozbiljna eksploatacija. Da, to je na čelu stavio jedan čovek, tu sad već pravimo neku vrstu poređenja poput prostitucije, znači čovek koji je uzimao dobro od to. To vam je upravo to, znači to je da je to jedan tako veliki biznis
znate, gde vi imate ozbiljnu eksploataciju, ozbiljno pitanje je to trgovina i prisiljavanje žena da budu surogat majke i zbog toga je ono, treba da postoji ta jedna opšta zabrana, ali faktički, znači, uvek, retko kada će bilo koja žena, znači, sama da pristane da bude surogat majka, znači, najčešće postoje ti drugi faktori zbog čega se ona odlučuje to da bude, to je uglavnom to siromaštvo, da prehrani decu ili nešto drugo što je, ali zaboravljaju se još jedan aspekt, znate, vi u surogat materinstvu, znate, kao i kod majke koje prolaze veštačku oplodnju, vi imate one hormonske terapije koje se primaju, imate sve ono što je ozbiljan udarac na žensko zdravlje. Surogat majke takođe imaju, znači, to ono kao ozbiljan taj atak na njihovo, ono kao zdravlje i niko se onda ne pita šta se dešava, iako, mislim, bilo se da se dešavalo da su surogat majke umirale na porođaju, ono kao zbog toga, ili šta se dešava sa detetom koje rode ako ono ne bude onih karakteristika i specifikacija kako su to nameravani roditelji hteli da, znate, jel šta ako se rodi dete sa određenim invaliditetom ili ono, ako mu je bilo kakav, a sve je moguće, znate, ono kao i tu se često dešavalo da deca budu ostavljena da na kraju toj deci brinu surogat majke. Evo, sad čuli smo i ovaj aspekt, ne mnogo drugačiji od ovoga što ste vi malo čas govorili. E sad se otvorilo pitanje, ovo što vi kažete, ne znam šta bi, treba li i kako papa traži zabranu surogat majčinstva? Dobro. Ja vam prenosim komentare koji su tu, pa, iz javnosti. Ne traži zabranu, mislim, gledajte. Ali ovdje imamo konkretnu zabranu. Ovdje imamo potrebu za konkretnom zabranom. I zapravo postoji još jedna predrasuda da odmah imamo to, ok, 80. Hvala vam na toj informaciji, nisam znala da je to počelo još tada, ali imamo asocijaciju Amerika. Međutim, u 15 samo država američkog kontinenta je ovo dozvoljeno i takođe su različiti zakoni po kojima je ova oblast uređena. Da, mislim, reč je upotrebljena zabrana, naravno, i to je izgovoreno pred diplomatskim korom u Vatikanu sa željom da se to promoviše, ta ideja. Znate, ja kažem, zabrana je teška reč. Zabrana ne znači ništa. Niko nama ništa nije zabranjeno, što smo pričali. Vi možete ubiti čovjeka, a zabranjeno je. Zabrana se, radi se, kad se kaže zabrana, radi se o posljedicama. Znači, ako si spreman da uradiš nešto što je zabranjeno, ono, očekuješ da će dobiti neke posljedice. Što se tiče duhovne strane, to je greh. To je teški greh. I onda čovjek sve ono što je posljedica greha može doživa u zavisnosti od stepena sagrešenja. To kad kažete greh, je li to ovo upravo što ste rekli u prvom obraćanju, a to je upravo taj trenutak odvajanja bebe od mame i tog bola? U tom to je smislu, jedan mali deo što imate vezano i za veštačku oplodnju, jer uglavnom se to, znači, obiva veštačka oplodnja. Vi znate da, recimo, po našim metodama uzima se 10 jajnih ćelija i ona se sve oplođuju i ona se ostaje samo ona, obično dva embriona koji je onako najperspektivnije. Vi dajete lekaru prava Boga da određuje ko će biti rođen. Onih ostalih, po našem zakonu, koji je katastrofalan, uređen za medicinski potpomognutu oplodnju, vi imate mogućnost da svoje dete oplođeni embrijom poklonite nekom drugom, da ga prodate nekom drugom, pošto nije regulisano, da te jajne embrioni, ljudi, da budu prodati industriji, kozmetike, znači da se radi, jer nema nikakve kontrole. I znači, vi imate na dva eventualna rođenja, a procenat rođenja je manji ispod 20% uspešnost veštačke oplodnje. Pa tako i uspešnost i vantelesno, ovo je, surogat materinstva, je ispod 20%, jer se ne rađaju deca iz svakog pokušaja. Znači, vi imate gomilu ubijene dece da bi se dobili dva. Da bi dobili dva sa vašim DNK. Znate, to je takav greh. Da je takav greh. E, sad opet imamo još ovo pitanje, pa ću nastaviti sa Vanjom. Opet se otvorila polemika, čekajte, kao kako ovde je zabrana zvanično, a sa druge strane, to su ljudi napravili neko poređenje, vi ćete mi objasniti, verovatno na mnogo bolji način to razumete, da je sa druge strane dozvoljeno sveštenicima da mogu da blagoslove istopolne brakove. I tu se napravila polemika i neka vrsta javne rasprave u društvu. Je li to ima veze? Ne, ima neke veze, zato što narod voli da čuje ono što želi da čuje. Ako je, mislim, novinari, ja se izvinjam, uglavnom ne čitaju dokumenta.
U tom dokumentu koji je izašao, mislim, to treba teološki razumeti. Postoji razlike među sakramenta i sakramentalija. Blagoslov je u stvari, sakrament je s jedne strane Boži dar nekome koji sledi Božju volju, koji vrši ono što je u Božjoj volji. A blagoslov može dobiti svaki grešnik ako zatraži pomoć Božiju. I u tom smislu je papa i govorio o tom blagoslovu homoseksualaca, ne homoseksualnih parova, nego homoseksualaca koji traže pomoć Božiju. I naravno, ja kao sveštenik mogu da blagoslijam svakoga koji zatraži Božiju pomoć. Ali ne mogu da blagoslijam u smjeru potvrde sleđenja Božje volje onoga koji čini nešto što nije Božja volja, nešto što je greh. Tako da je papa rekao to. Znači, zabranjeno je blagosljivanje homoseksualnih brakova, dobro, kako su mediji rekli, ali možemo da blagosljivamo osobe koje traže blagoslov od crkve za pomoć duhovnu. To možemo uvek. Mi imamo homoseksualce u crkve koje znamo, mislim, i da čak i aktivne. Dobio i blagoslov ljudi. Pa, Hrist je umro za naš grešnike, ne za pravednike. I to je točno. I to je, eto, to je pravo objašnjenje. Hvala vam na razjašnjenju. Moglo bi tako da se nazove. I ne znam zašto su ljudi, kako vi to tumačite, našli paralelu. Vole da slušaju. Sad ćemo da venčamo homoseksualce u crkvi. Neće moći, jer to je Bog tako ustvrdio. Brat je jedini među muškarci i žene. Da. I tu mi završujemo svaku priču, jer to nije na nama da dozvoljamo. Tako je. Roditeljstvo je, mislim, blagoslov za mnogobrojne roditelje, ali priroda nekad prosto ne dopušta, hajde tako da kažemo, možemo biti ateisti pa tumačiti da li Bog ne dopušta ili priroda ne dopušta, i onda u tim situacijama su ljudi pa ponekad i malo previše potpuno opsednuti tom idejom, što automatski znači spremni na sve. Jeste, pa mi svaki put moramo se vratimo na činjenicu da ne postoji pravo da se bude roditelj. To nije ljudsko pravo, znate, i to je prosto tako, znate. I s druge strane, znate, imate ono, nemojte činiti drugome ono što ne bi želi da neko čini vama. Znate, faktički sa surogat materinstvom se kupuje dete. I mi nismo tražili zabranu, mi smo tražili u stvari da se ne dozvoli, da surogat materinstvo ne postane dozvoljeno u Srbiji, kada je to bio predlog u građanskom zakoniku, zato što je to pitanje šta je ono predmet ugovora. Jer ako vi kupujete dete, to je faktički zabranjeno. Ustavom Srbije je zabranjeno svim našim zakonima, ili predmet kupoprodaje dete. Znači, surogat majka treba da isporuči dete koje će biti određenih karakteristika i želja, kako su to roditelji tražili. Određenih karakteristika i želja. I jeste. Pa, znate, i sad tu se vraćamo na to pitanje kao da li roditelj možete postaviti na drugi način, da li možete da postavite usvojenjem. Daleko da je naš sistem usvojenja idealan u Srbiji, nije, nažalost, ali ono što je činjenica... A kakva je percepcija? Činjenica je da roditelji u Srbiji neće da usvaju romsku decu koja ima najviše za usvojenje u Srbiji. I ono što takođe ljudi očekuju da će usvojiti bebu. A vi faktički u Srbiji imate decu negde oko 4-5 godina koja su, na primjer, da su papirološki spremna da se uđe u postupak usvojenja. Tako da, kod nas jeste taj postupak dug za usvojenje, ali ne znači da nije nemogući i neostvari. Sa druge strane, ono što mi vidimo kao ženske organizacije, to je da je muškarci imaju veći problem sa usvojenjem. Muškarci nekako više vrše pritisak na žene upravo na to da idu i na veštačke oplodnje i kada je u pitanju ovo surogat materinstvo, zato što žele naslednika koji ima njegovu DNK, koji je njegova krv. Znate, žene čak i kod veštačke oplodnje nemaju problem da ono to bude donirana jajna ćelija ili na neki drugi način. Znači, da ne bude njihov genetski materijal, ali da rode dete. Za muškarci je to mnogo bitnije, isto tako kod usvojenja. Znači, zašto se protive usvojenju, pa nije njihov genetski materijal, i to je ono sa čime se, kako da kažem, žene suočavaju i pristaju i da idu i u sve ove postupke koje idu. I ono što je, kad postoji, nažalost, nasilje, što se nama ono vraća, mi to sad vidimo u posljednjih godina jako puno, to je tamo gde je bila veštačka oplodnja i bila je donirana, putem donirane jajne ćelije, da prilikom razvoda gde je bilo nasilja, da se nasilni ono partneri onda pozivaju na to da dete nije genetski materijal majke i da treba da bude dodeljeno njima, iako je ona to dete rodila i upisana kao majka u knjige. Tako da tu postoji dosta tih opasnosti po žene, koje mislim da žene ne razumeju kada ulaze u sve te postupke. Kada pristaju. I šta jeste i šta može biti posledica. Ne znači, naravno, u svakom slučaju, ali tamo gde ima nasilja, to će onda doći na žalost i postavit će se kao nešto što je protiv žena. Mnogi pravnici i tim segmentom su se bavili, a i medicinari
zagovaraju legalizaciju surogat materinstva kao osnovni argument, se navodi, da pravo na slobodu odlučivanja zapravo imaju svi i kada je rađanje u pitanju. Jeste tačno, kada bi oni rađali sami sebe. Ali pošto rađaju drugu osobu, znači posebno osobe koje nemaju svoj glas, ne mogu da se brane. Onda zato i crkva i društvo često ulazi u odbranu tih osoba i kaže ne možete da legalizujete. To nije vaša odluka, zato što vi ne odlučujete o svom telu, vi odlučujete o trećoj osobi. Jer ako ćemo, evo, čak i prilikom rađenja, tako, embrion ima potpuno drugačiji DNK i od oca i od majke. To je nova osoba. I sama činjenica što ne može da se brani, ne znači da ne sme da bude zaštićena i da ne može da bude zaštićena. Tako da ta legalizacija ne znači ništa, nego upravo ovo što je koleginica tako govorila, trgovina. Znači, taj biznis, pogledajte veštačku oplodnju. Znači, vi imate po jednom pokušaju, a sad ima 4 pokušaja, po 4000 eura. 4000 eura. A pritom imate decu koje su tu, koje su naša, koje pate od bolesti, koje mi ne možemo platiti. Zbog čega? Zato što bacamo pare na razne stvari koje nisu obavezne i koje ne doprinose. A moram... Hajde, ste dali nešto da kažete? Molim vas, završite to misao, pa hoću da vas pitam, da se nadovežem na ovo što je Vanja pričala i što generalno uvijek kada sednete sa prijateljima... E, samo da vam dodam. Pošto je gospođa pomenula, vidite koliko tu ima opasnosti u tome. Jako je kompleksno. Imate u Holandiji, skoro je bilo, često po novinama pojavljuje, sajam dece, gde homoseksualni parovi dolaze ili samci i biraju decu. Hoće li da imaju plave oči, hoće da budu toliko visoki, uliko visoki. Jer imate katalog donora i ukrštanje tih donora bi trebalo da donese u surogat majci jedan produkt koji njima treba. Pa da, sad ste evo rekaoš i ovo otvorili mogućnost, s obzirom da mi smo se bavili Ukrajinom, koja je jedno vreme bila centar upravo surogat majčinstva. Opet ona percepcija Ukrajine, ok, ona je doživjela neki svoj razvoj, ali opet u tom nekom materijalnom smislu tamo ne žive prebogati ljudi, ne prebogate žene, i onda opet dolazimo do zajedničkog zaključka da ovo jeste korišćeno u smislu doći do novca, evo, na ovaj način. I na to sam spremna. Jeste, pa taj biznis u Ukrajini nije prestao iako rat traje. Znate, nemojte da mislite da se ono kao... Mislim da sam to jeste, da. Ne, nije, nažalost. Mislim, ja sam nedavno pitala. Sad još i lakše. Da, pa dobro, mislim da li je lakše ili ne, ali čitala sam nedavno članak jedne ono kao nemačke novinarke koja se bavila tim, i baš je ono razgovarala sa dve majke iz Nemačke koje su ono kao tada i kad je počeo rat. Ovo je bilo dogovorili i to je ono, tad je bilo problem sa preuzimanjem dece, ono koje su rodile u surogat majke, ali faktički, znači, ono kao čitav, i taj biznis surogat materinstva se ono kao nastavio i pored toga što se rat vodi, tako da je jasno ono, kako da kažem, o čemu se radi, sa jedino što Ukrajina, znate, tu ono, kao prilike, ta naknada za ono, celokupna naknada je oko nešto 30.000 evra, dok je u Americi ta naknada nešto oko 100.000 dolara, znate, ozbiljna je razlika i naravno da je zato Ukrajina privlačna i da postala centar surogat materinstva, ali opet kažem, samo maksimum 10%. A kako ne, meni je ovo nova informacija sada, ok, govorimo o vrlo liberalnoj zemlji, liberalnom gradu kada govorimo o Amsterdamu, ali evo bukvalno da imamo sajam na koji možemo da dođemo i da osmislimo neku vrstu projekta kada je taj mali čovjek, novi mali čovjek u pitanju, bez svojih prava, što je također tačno. Pa, mislim, svi koji su ulazili u veštačku oplodnju znaju da, mislim, ako uzimate doniranu jajnu ćeliju, donate spermatozoid, stoji, vi birate ono kao donator i gledate ono, karakteristike, ono, bez da li je žena ili muškarac, tako da ništa sad to nešto, ovaj, nije novo, ali ono što bih htjela da se vratim, to je da vi sad imate, s obzirom da ovo stvarno jeste postalo, pa, mislim, imate mogućnost doniranja i jajne ćelije i spermatozida. Ali vi se, s obzirom da, kažem, počelo ovo negde 80. godina prošlog veka, vi sad imate odrasli ljude koje su rodile surogat majke. Imate jedan sad i ozbiljan pokret
tih odraslih, ono, dece, surogat majki, protiv surogat materinstva. Zašto? Koji su njihovi argumenti? Pa, upravo to. Prvo da je ono kao samo saznanje da ih nije rodila njihova majka, nego ono kao druga majka. U to vreme, naročito na početku, nije bila ova mogućnost da ne bude ono donirana jajna ćelija, znači sad jajna ćelija treće žene, nego su uglavnom bile jajne ćelije, znači surogat majke. Tako da faktički... Ono, pa to je njihova mama onda. Jeste. Da. I da ne znaju svoje poreklo. Da je ona žena se suočila sa tim da faktički, znate, vi kad odete bilo gde vas pitaju ono kako šta su vam nasledne bolesti i ne znam, znate, ono, bazične neke informacije da ona kao ništa toga nije znala, ona mogla da istražuje, da traži koje je ono kao surogat majka, u stvari njena prava majka, mislim kao da bi saznala to što je njeno poreklo, ali to samo saznanje, onda mislim ta žena koju sam ja nedavno gledala ovaj intervju koji je govorila, upravo to koliko je to njoj donelo psiholoških problema, ali i to, kako kažem, jedno razumevanje, shvatanje šta je njena genetika i zašto se ona ponaša na određeni način. Da, to jeste čudno. To jeste isto. Mislim, kad vi izgubite roditelja dok ste mali, vi sad čujete neki smeh, nešto što ne prepoznajete kod roditelja koji je živ, pa ste u nekoj vrsti potrage, a pogotovo ovdje kada nemate mogućnost. Isto kao mogućnost, i to i usvojena deca, ako im ne kažete na vreme, znate, to je, budu ozbiljan šok. Tako i ovo, znate, to pitanje porekla, od koga ja potičem, čije gene nosim, da, ono, mi zaboravljamo jednostavno da smo mi društvena bića i da smo, da je naš način života, naša ličnost uslovljena društvom. I odjednom kad se nađete kod tikva bez korena, što bi rekli, onak je to ogroman problem. A problem je i sljedeći, što nema analiza dece koje su rođena veštačkom oplodnjom i nema analiza psihološkog stanja te dece koje odrasle, koji oni problemi imaju. Jednostavno, štancuje se ta deca i niko ne obraća pažnju šta se njima posle dešava. Dešava posle, da. Znači, i to je ogrom. Mislim, ovo ko sam htjela da vas pitam u onom prethodnom krugu, a to je da se nadovežemo na Vanjinu ovu priču. Kako vi vidite, evo, upravo, a to je nekako večna tema ili već dugo, upravo to usvajanje dece. Evo sad pričamo iz Srbije, iz naše percepcije. Znamo da taj put nije lak, u smislu birokratije, svega onoga što mora se ispuniti, da su duga čekanja, ali ne tako često spremnosti da to bude odluka, već ćemo pre otići u Prag, ne znam, ako govorimo o vantelesnoj oplodnji ili već neke centre koje imaju rezultate određene za sobom, ili ćemo otići i potražiti surogat majku koliko nam to financije dozvoljavaju. Ja kažem, to je ta slika ljudske samoživosti koja nam pravi problem u celom životu. Sedmo pismo je to opisano, da sad negdje... Ne, hoću baš da mi objasnite, evo, čak i to što ste rekli, samoživosti. Pa, sedmo pismo nam objašnjava, ne moramo da gledamo, kažem, ne moramo da verujemo da bismo to prepoznali sebi. Bog je, kad je stvorio Adama i Evu, stavio ih u rajski vrt i stavio dva drveta, poznanje dobra i zla i večnog života. I rekao, nemojte oduzimati se ovog drveta, poznanje dobra i zla, zbog čega? Pa zato što onog trenutka kad ja pomislim da sam ja u stvari jači od Boga. To je jedina stvar koja je paralelna sa Božjom voljom. Moja volja je Božja volja. Ja sam izabrao svoju volju. I mi svi radimo zbog svoje volje. Rat u Ukrajini, rat u Gazi, svađe, krađe, tuča, to je sve rezultat naše samoživosti. A je li ovo rezultat samoživosti? Kako da ne, to napravo mesto. Ja po svaku cenu moram biti roditelj. Ovo sam rekla, pa nije niko bi garantovao. Vi kad, prva, osnovna reč koja se koristi ja. Ja hoću dete. Ja hoću dete. Ja imam pravo. Nemaš ti nikako pravo. To želim da nam objasnim. A s druge strane, nemate veću radost kad darujete. Mi svi znamo, pričali također, da je darivanje daleko lepša stvar nego primanje. Svi smo mi radosni kad nekom damo, još kad se taj neko obraduje, puna kuće. Dati svoj život za nekog drugog, spasiti nečiji život i darovati mu novi život, što jeste usvajanje. Vi ste spasili nečiji život i darovali mu novi život. Vi odgajate to biće koje se stvorilo bespomoćno, koje se odjednom našlo, rodilo se u ovom svetu, samo sam cijeto, vi mu dajete kompletan sadržaj ljudske egzistencije. Ne znam da li ima, roditi svoje dete je manja stvar nego to. A čega se plašimo? Pa plašimo se upravo naše samoživosti, jer što kaže gospođa, nije moje dete, nema moj DNK. Kad se razvode onaj problem, nije to moje dete, ne treba mi. Ako nešto napravi to dete... A gdje je ljubav? Pa,
To je osnovna stvar. U samoživosti ne postoji ljubav. A to Sveti Pavle kaže, kada bih sve, imao sve, svu veru da brda premeštam, a ljubavi ne bi bio, bio bih ništa. Zbog čega? Zato što ljubav rađa pouzdanje. A pouzdanje rađa brigu, darivanje za nekog drugog. Ako nemaš ljubavi, nemaš pouzdanje. Ako nemaš pouzdanje, ne možeš nikome ni da daruješ ništa iskrenog srca, jer uvijek tražiš nazad. Zbog čega se mi razvodimo? Mi se razvodimo zato što ja nisam dobio ono što sam dao, a to je trgovina. To nije ljubav. I to je nemerljivo. Jeste. Mi onak smo pobrkali u svim našim odnosima, pa i u ovom, upravo emocije i ljubav. A ono što hoću da vas pitam, Vanja, mislite sad da ova i zakonska zabrana koja, mislim, kod nas ne postoji mogućnost za ovako nešto, ali da neće zaustaviti parove i ovu dinamiku upravo kada govorimo da potraže rešenja u nekim od ovih američkih država, kažem, ako im financije dozvoljavaju, ili negde u Evropi? Pa mi evo već čitamo sad po novinama, ono kao da se to dešava i, znate, ono kao uvijek ćete imati ono moje uvijek pitanje kako na kraju su regulisali to pitanje ovde, upisa dece ovde u naše matične knjige, jer to je ono što jeste problem. I ono što je, zašto je takođe, kako mi smo se protivili tome da bude uvedeno, znate, koliko god da vi kažete da će to biti samo altruistični, da će se plaćati samo ti nužni troškovi. Ali mi smo imali čitavu ovu aferu sa nestalim bebama i sa faktički jednom ozbiljnom trgovinom i kupoprodajom, znači ono kao beba koje su rođene na našim porodilištima, znate, svim tim. To je otvaranje jedne ozbiljne pandorine kutije kod nas, mislim, na sve načine, ono kao zloupotreba. Koja nas takođe vraća na 80. godine, je li tako? Upravo to, čak i ranije. I čak i ranije. Ali to je, mi nažalost ne možemo da kažemo da u državi Srbiji... ono proglašavane mrtvima i kupovane. Mislim, to je to isto, samo ćete ga onda samo uraditi na drugi način kroz surogat materinstvo, ali faktički će opet zarađivati cijela ta mašinerija koja je lekari, ginekolozi, pravnici i svi ostali koji su bili. I to je ozbiljna pandorina kutija koja kod nas je, znate, ono kao, otvorit će više problema nego što će doneti dobrobiti. To je ono što je naš najveći strah. Znate, vi, ne živite vi negde da je to uređen sistem, pa znate, kao, ima zloupotreba, ali malo. Kod nas uvijek imamo previše zloupotreba. Da, šta bih mogla ja da preporučim našim dragim gledaocima da eventualno pogledaju, pročitaju intervju Irine Dečernić i Gorana Šušlika, ljudi koji su poznati šire javnosti, i da pročitate njihovu priču usvojena dva romska dečaka, koje sticam okolnosti su i rođena braća, i da prosto saznate kako je izgledao taj njihov zajednički put ljubavi i kako u ovom trenutku izgleda njihova porodica. I neću vam ništa drugo reći. Veliko vam hvala što ste danas bili gosti emisije Mi danas, i što smo i ove poruke, a i ovu temu razumeli sigurno na bolji način. Hvala. Sneg koji u Srbiji pada od Božića u čitavoj Srbiji doveo je do desetina saobraćajnih nesreća na putevima širom zemlje. Iako se radi na uklanjanju poledice i ostatka snega na saobraćajnicama, i dalje su uslovi na putevima otežani, a vozačima se savjetuje kao uvek poseban oprez. Od ponedeljka ujutru, kada je prvi put ove zime sneg okovao čitavu zemlju, loše vesti sa puteva Srbije samo se nižu. Tog jutra za samo nekoliko sati dogodilo se najmanje 6 saobraćajnih nesreća, u kojima je poginulo najmanje 3 ljudi. Na putu Zaječar-Negotin je došlo do sudara 2 vozila, usled proklizavanja, gde je vozač jednog automobila na mestu ostao mrtav. Usled klizavih kolovoza sa puta je sletela i 40-godišnja majka 3 dece iz Majeva, koja je preminula na licu mesta, na putu od Kisača prema mestu Sepanovićevo. Do teških nezgoda dolazilo je i u prestonici, a na Novom Beogradu je jedna osoba izgubila život kada se automobil zakucao u stub. Da bi se ovakvi scenariji sprečili u budućnosti, Putevi Srbije savjetuju vozačima da bez zimske opreme i lanaca ne kreću na put, da prilagode brzinu uslovima na putu i poštuju saobraćajne propise. Zbog najavljenih niskih temperatura i snega u jutarnjim i večernjim satima postoji mogućnost pojave mestimične poledice, pogotovo na deonicama koje se prostiru duž rečnih tokova, kotlina i klisura. Da, baš su bile neprijatne scene jučerašnjeg dana i samog Beograda, ali evo, sada smo stigli, kada govorimo o statistici saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom, i ove godine potvrdila da samo prvi sneg
stiče se utisak, a profesionalci na tu temu će nam reći, smo zapravo dočekali prilično nespremni. O tome govore podaci o stradalima na putevima Srbije u poslednjih nekoliko dana. Zašto nas svake zime iznenadi prvi sneg, ali ne u onom komunalnom smislu, što je bila već dobro poznata beogradska šala, već i da li za volan sedamo sa neophodnom zimskom opremom i da li se u takvim situacijama prilagođavamo uslovima na putevima? E to danas pitamo naše goste koji su u svakodnevnoj komunikaciji, a i želji za edukacijom na ovu temu. U studiju su Vlada Nikolić, zamenik načelnika Uprave saobraćajne policije, i Mirko Koković iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobar dan, srećni na praznici, dobrodošli. I evo, postala je ta ona šala Đoke Vještice, opet smo nespremni dočekali, a znali smo, meteorolozi su rekli da će biti snega i to se tad odnosilo na komunalne službe grada Beograda. Ovo sada nekako više se odnosi na nas koji upravljamo vozilima i ok, čuli smo prognozu, što automatski znači jednu određenu promenu ponašanja u saobraćaju, a znači neku neophodnu opremu koju moramo da idemo i da spremno dočekamo zimu. Potpuno ste u pravu. Mi smo i ove godine na vreme, čini mi se, apelovali. Građani su imali informaciju o zimskim uslovima koji nam dolaze, ali evo, imamo nemile događaje. Počev od 1. januara, znači ove godine, već imamo 11 lica koje su izgubila život, više od 300 njih je povređeno. Kada napravimo tu vrstu poređenja? U odnosu na prošlu je nešto više, manje nego prosek višegodišnji, ali nije ni svaka godina ista, znate. Vi imate različite uslove. Vremenske uslove. Nedeljko Todorović juče bio gost, pa smo pričali, da. Ali suština je u tome da zimski uslovi odvijanja saobraćaja su jedna ozbiljna promena u odnosu na to što se događa na putevima tokom godine, i taj prelazak na taj, da kažemo, režim vožnje vrlo često bude problematičan. Ljudi su nenaviknuti, ne slušaju apele, opuste se, a sve je drugačije. Drugačija je percepcija vožnje, drugačiji su zaustavni putevi, drugačije reaguje vozilo, tako da, nažalost, eto, imamo... Evo, pripremajući se za ovaj razgovor, baš par koleginica mi rekla, joj, znaš kako sam proklizala juče. I to nije malo ni prijatno kad se dogodi i na mostu, i tu postoje određeni specifičnosti kada prelazimo mostove, a kada smo na putu. Mirko, kada sam rekla i najavila taj segment edukacije, vi to činite preko čitave godine i skrećete pažnju šta sve moramo i da posjedujemo, na koji način, kojom brzinom da vozimo i koja pravila da poštujemo. Ukoliko činimo sve ove stvari, jel postoji opet neka situacija koja može da nas iznenadi, jer saobraćaj znamo da ne zavisi samo od nas, već od svih učesnika? Upravo tako, znači nikada ne znate ko vam ide u susret, međutim ovo što je Vlada rekao, znači suviše smo neozbiljno dočekali prvi sneg i led u januaru. Tako da apel za obaveznu zimsku opremu, za ponašanje u ovim otežanim uslovima vožnje zimskim upremu. Znači da imamo zimske gume, zimske pneumatike na sva četiri točka, da imamo lance u prtljažniku ili neko drugo sredstvo za povećanje trakcije, i za autobuse i kamione obavezna je lopata za sneg. Što? Zato što jednostavno... Ja nisam vozač, pa pitam zato da pa mislim zbog tih situacija. To su vozila koja su znatno teža. Dobro. Vrlo često znaju da budu pod većim teretom, tako da ta lopata vrlo često može da bude od velike koristi. Upravo da ih spasi prosto i situaciju. To je obavezno za njih, međutim postoji lopata za sneg, recimo konkretno ja posjedujem tu lopatu. To bi svaki vozač zapravo trebao da ima, je li tako? Preporuka jeste. Da, preporuka jeste. Zakonska obaveza nije. E, kada su zakonske obaveze u pitanju, evo, prelazim na saobraćajnu policiju, koje su to zakonske obaveze kada patrola izađe i kada zaustavi vozilo, i kao ajmo da vidimo šta imate od opreme, šta mi moramo da imamo u našem vozilu da bi zapravo to bio pokazatelj da smo spremni za sezonu koja je pred nama? Ajte, kada pričamo o zimskim uslovima, zimski uslovi podrazumevaju da se na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica. I uvaženi kolega Koković je već napomenuo, za putnička vozila i za laka teretna vozila, to su teretna vozila najveće dozvoljene mase do 3,5 tone,
u zimsku opremu spadaju sva četiri pneumatika za zimsku upotrebu. Gume. Tako je. Dobro. Tako je. I neko sredstvo za povećanje trakcije, ono što mi najčešće poznajemo, to su lanci koji se koriste kada treba. Te gume, kada govorimo, to su zapravo, one mogu da se prepoznaju po tim pojačanim šarama i zapravo drugačije su od letnjih guma, jel? One su drugačije, prvo vizuelno, zato što svaka od njih ima neku oznaku koja ukazuje na to da je to pneumatik za zimsku upotrebu, recimo All Seasons ili Winter, Wintera, Snow, nacrtane planinski masiv sa snegom i tako dalje. Znači, bilo koja oznaka koja ukazuje da je to vozilo... A znate što meni kažu prijatelji? Kao čoveče, znaš šta me čeka sad? Kad krene sad ta jesen? Kao, moram da izdvojim lovu za četiri nove gume. I stiče se stalno utisak, vi me ispravite ukoliko grešim. Naravno da život nema cenu, o tome nećemo da polemišemo. Ali koliko je to prijemčivo građaninu, ne znam, neke srednje finansijske moći, hajde tako da kažemo, ta promena? Znate kako, vožnja košta. Ja moram da vam kažem da su uređaji za kretanje u koje spadaju pneumatici vrlo važni, ako ne i najvažniji uređaj na vozilu. Oni su kontakt vozila sa tlom, preko njih se realizuje i kočenje i upravljanje i sve ostalo. Postoje i jeftinije varijante, to su oni M plus S pneumatici koji su za sve uslove odvijanja saobraćaja, ali ja uvek apelujem da se to koristi. Samo mi dozvolite, molim vas, osim onih oznaka koje ih razlikuju, koje sam malo pre pomenuo. Jasno. Postoji jedna vrlo bitna razlika koja se ne vidi. A radi se o tome da ti pneumatici za zimsku upotrebu su takvog sastava koji onemogućava na niskoj temperaturi pojavu plastičnosti. Znači, zadržavaju elastičnost pneumatika i omogućavaju da se ostvari i upravljanje i kočenje i sve ostalo. Tako da je zakonska obaveza, odnosno, izvinite, obaveza iz pravilnika jednog podzakonskog, da imamo pneumatike kada su na kolovozu sneg, led ili poledica, ali ja apelujem da se ti pneumatici koriste i ako nema na kolovozu snega, leda ili poledice, a temperatura se približila nuli. Jasno. Sve. Vidim da ste zaustali par puta, još nešto da dodate na ovu temu. Pa ništa, znači ta temperatura od 7 stepeni je, da kažem, neka temperatura gde se menja sastav gume, znači tako da je jako bitno, letnji pneumatik ima duplo duži zaustavni put od zimskog pneumatika. Zimski pneumatik je dizajniran tako da se lako oslobađa snega, izbjegavamo mogućnost pojave akvaplaninga koja je jedna vrlo, vrlo opasna pojava. Akvaplaning je jedna pojava kada imate na kolovozu toliku količinu vode da jednostavno pri većoj brzini gubite kontakt sa podlogom. To je jedna pojava koja je opasnija od leda, tako da... Da zapamtim i da savjetujem. Dobro. Pitali ste koja je cena zimskih pneumatika. Recimo, ovi... Pa vidim da to kao bude nekako velika investicija. Od 1. januara smo, znači, imali zaključno sa današnjim danom, ja mislim, čak 12 smrtno stradalih lica. To je 7 smrtno stradalih lica više nego u istom periodu prošle godine. Znači, mi smo tu našu nespremnost platili životima. Tako da svakako savjet je obavezno zimska oprema, obavezno pre svega zimski pneumatici. Zimski pneumatici i sve ovo dodatno, evo to nismo još završili, znači pored guma koje su na prvom mestu, šta još moramo da posedemo? Zavisi od vrste vozila, ako pričamo o ovim običnim putničkim vozilima koje se najčešće koriste, osim pneumatika za zimsku upotrebu, tu spadaju lanci ili da kažem neko sredstvo za povećanje trakcije, čarape ili bilo šta. Ako pričamo o autobusima i teškim teretnim vozilima, najveće dozvoljene mase preko 3,5 tone, za njih nisu propisani pneumatici za zimsku upotrebu, ali jesu propisane sredstva za povećanje trakcije i lopata, kao što je kolega Koković već napomenuo. I sad kontrola saobraćajne policije, ne znam da li će se posle ove statistike koja nam ne ide baš u prilog, da li planirate neko pojačanje kontrole, ne u smislu kažnjavanja, nisam na to mislila, nego prosto jedne vrste skretanja pažnje. Kako da ne? Pa mi smo započeli već akciju pojačane kontrole tokom zimske sezone. Ona traje tamo negdje već od 11. decembra i počela, trajeće sve do početka marta. Mi smo do sada otkrili 44.000 prekršaja.
negde oko 18.000 prekršaja brzine. Sad ćemo i o brzini. 2.700 drugih prekršaja. Znači, da sada skratim, da ne bombardujem vaše gledalce statistikom. To sve, kada govorimo o tom broju, pošto je prilično veliki broj prekršaja, je li doprinalo i to ono prednovogodišnja atmosfera, pa to u konzumaciji alkohola, ili govorimo o nekoj drugoj vrsti? Naravno, pa sve zajedno. Naravno, 44.000 ukupno, ali imali smo recimo 2.700 alkohola. Dakle, u zimskim uslovima odvijanja saobraćaja i drugi prekršaj dobiju, da kažemo, na značaju i postaju opasnost. Ja nisam slučajno prvo pomenuo ovih 18.000 prekršaja brzine, zato što, ako mi dozvolite samo, postoje dva načina da se krećete brzinom kojom ne treba da se krećete. Jedna je da je to nepropisna brzina, to je ono kad imate znak, pa onda kršite tu brzinu. I druga je neprilagođena brzina koja sada dolazi do izražaja. Znači, čak i ako vam je dozvoljeno da se krećete 80 ili 130 i tako dalje, vi ste dužni da izanalizirate kakvo je stanje, koji su uslovi saobraćajnog toka, stanje kolovoza i sve ostalo, i prilagođena brzina mora biti manja od propisne brzine i vi ste odgovorni kao vozač za to. Odgovorni vozači, na tome radimo, pa evo, koliko dugo skoro ja u novinarstvu, toliko i vi, naravno, i vaši timovi u Agenciji za bezbednost, i stičem utisak da se to naravno u mnogome intenziviralo poslednjih godina, i da ljudi koji dođu u situaciju da ostanu bez vozačke dozvole na određeno vreme, zapravo često budu ponovo vaši đaci, hajde tako da ih nazovemo, koji će proći kroz čitavu obuku, ali ne toliko tehničkih stvari koliko jedne percepcije i odgovornosti kada je učešće u saobraćaju u pitanju. Upravo tako, u poslednjih 10 godina imali smo 13.000 nesavesnih vozača, odnosno vozača koji su izgubili vozačku dozvolu i morali su da dođu. A što oni kažu? Evo, kad dođu to prvi put i vi pitate, ok, vozili ste pod dejstvom alkohola, vozili ste ovako, došli smo do situacije da ste izgubili vozačku dozvolu, da ne možete više da učestvujete u saobraćaju. Šta su, mislim, opravdanja? Pa ima raznih profila ljudi, recimo baš kada smo pitali jednog nesavesnog vozača kako je to uticalo na njegov život. Izgubio je vozačku dozvolu, imao je kredit, brak mu se raspao, izgubio je posao. Tako da to su jako, jako ozbiljne stvari, međutim ljudi ne razmišljaju. A koje su bili posledice ili koje su prethodila? To su bile posledice gubljenja vozačke dozvole. Aha. A šta je prethodilo da bi se on uopšte tako neodgovorno ponašao u saobraćaju? Pa recimo, moram pohvaliti rad saobraćajne policije koja recimo za prvih devet meseci prošle godine isključila je saobraćaj, ako ne grešim, 9.000 vozača. Odnosno, pardon, 14.000 vozača. Da, da. 14? Pa mi na godišnjem nivou negde oko 50.000 vozača isključimo samo zbog toga što konzumiraju alkohol. Tako da mi postupamo, znate, mi smo došli do ukupnog broja, prekršaja pričam generalno, koji je veći od 1.300.000 na godišnjem nivou. To je ozbiljna brojka. Tako da upozoravam gledaoce, one koje treba upozoravati, je da će ta brojka samo rasti, s obzirom da je naše strateško opredeljenje da sve više koristimo savremene tehnologije u otkrivanju. Znači, na populaciju od, da kažem, 6 miliona stanovnika, saobraćajna policija je napisala milion, skoro milion i 300.000 i više od toga. Izvesnost da ćete biti kažnjeni je jako velika. Da, nema više kao, nema tu policije, nikad ne znaš gdje. Potpuno je, kako da kažem, i neodgovorno i suludo, već kada, pogotovo ako ste u zrelim nekim godinama, da imate tu opciju da kao sad ću da izbjegnem patrolu, znam gde su, a da ne znam, a da vozim u alkoholisanom stanju. Baš hoću da vas pitam to. Nekako tu brzinu povezujemo sa mladošću. Da li je uvek tako? Brzinu prekoračuju sve kategorije vozača. Naravno, naš poseban akcenat je na mlade vozače koji vrlo često ne znaju da se nose sa svojim porivima, kod kojih je
postoji ozbiljan nesklad između mogućnosti i iskustva i svega onoga što nosi saobraćaj. Ali, znate kako, mi smo gotovo pola miliona prekršaja brzine otkrili tokom prošle godine. Od onih 1.300.000, skoro pola miliona su prekršaji brzine. To su ozbiljne stvari. I kad smo već kod brzine, dozvolite mi samo, molim vas, sve vrijeme smo malo pre pričali o vozačima. S obzirom da nama gotovo četvrtina, otprilike četvrtina svih stradalih na godišnjem nivou su pešaci, koji ne moraju da imaju nikakvu zimsku opremu, da njih posebno upozorimo, da i oni moraju drugačije da se ponašaju u ovim uslovima, da budu svesni onoga što je malo pre gospodin Kokolić lepo rekao, da ti vozači sada koji upravljaju vozilom, mnogo teže upravljaju vozilom, prvo uočavaju mnogo teže. Zaustavni put im je drugačiji. U jednoj izvanrednoj brošuri Agencije za bezbednost saobraćaja, koju zaista treba pohvaliti, stoji da, eto, recimo, okvirno ako se kreće brzinom od 40 km na čas vozač po suvom, on će se zaustaviti za 29 metara. Ako koči po ledu, on se zaustavlja onako 61 metra. Znači, pešaci moraju da budu svesni takođe toga da su uslovi odvijanja saobraćaja na drugi, tako da apelujemo na sve, ne samo na vozače. Ja se slažem u potpunosti, ali vi idete korak ispred mene, a mi imamo dovoljno vremena da obradimo sve teme, znam da vam je važno sve da kažete. Da se vratimo na mlade. Da se vratimo na vlade, jer znam da vam je to bio izazov, i kada govorimo o kampanjama koje su pravljene u onom medijskom smislu da čitav jedan serijal je upravo posvećen toj situaciji kada se mladi vraćaju sa partija, relaksirani pod dejstvom alkohola, neka to bude sad to, pa ćemo dalje pričati o testovima, ima li ih dovoljno i na neke druge supstance, ali vi kažete mladi su? Mladi su, znači, lica su, to su lica od 15 do 30 godina starosti. Dobro. Svake godine izgubimo preko 100 mladih lica. To su jako, jako velike brojke, odnosno jako veliki broj ljudskih života koje izgubimo. Prošle godine smo imali, recimo, smanjenje 40% smrtno stradalih mladih lica. Tako da mladi su najveće... Šta mislite da je uticalo na taj smanjen broj? Kampanje, saobraćajne politike? Verujemo da prevencija, preventivne aktivnosti Agencije za bezbednost saobraćaja u saradnji sa represivnim aktivnostima saobraćajne policije, to je kombinacija koja daje najbolje rezultate svuda u svetu, tako i kod nas. Iako smo ove godine imali približno 500 smrtno stradalih lica, mi opet smo smanjili, ne možemo zaboraviti da je recimo 90. godina na putevima u Republici Srbiji ginulo do 2000 ljudi. Danas imamo 500. Ali ono što je naš cilj, što je naša obaveza, jeste da imamo nula. Znam. Iako to sada deluje nedostižno, to je cilj kojem ćemo težiti i verujemo da ćemo ga ostvariti u jednom trenutku. Vas hoću također da pitam, kada su pešaci u pitanju, polemisalo se na donošenje različitih odluka, kažnjavanja, oblasti koje nisu urađene, ne znam da li umeđu vremenu jesu, ako govorimo o trotinetima, to ćete mi objasniti, sve prisutnim, također i biciklima koje rade dostavu, to je nešto što je aktualno kao i svim drugim evropskim gradovima, ali i ljudima koji su onako, kako da vam kažem, ležerno, taj mobilni telefon predstavlja veliki problem i ukoliko upravljamo vozilom i ukoliko ga koristimo prelazeći pešački prelaz, i da ne pričamo o slušalicama na kojima se sluša neka uglavnom glasna muzika. Jeste, to je veliki problem, to je jedan veliki vid distrakcije koji utiče na nastanak saobraćajnih nezgoda. Merenja Agencije za bezbednost saobraćaja koje sprovodimo od 2013. godine pokazuju da je negde oko 5% saobraćajnih nezgoda nastaje zbog korišćenja mobilnog telefona. Međutim, to su ipak teško je, da kažem, izračunati u kojoj baš meri. Mi verujemo da je to u mnogo većem procentu nego što mi na terenu izmerimo. Mi imamo metodologiju kako to radimo i upravo jedna kampanja posvećena mladim licima koja je edukativnog i informativnog karaktera, koja se zove kampanja Um na drum. Ona upravo ima četiri slogana, odnosno to su četiri najčešće greške koje prave mlada lica, a to je vožnja pod dejstvom alkohola, prekoračenje brzine, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i korišćenje mobilnog telefona.
I to nisu samo mladi. Prosto kada se u nekoj zaustavnoj traci ste, kada pogledate levo-desno, veliki broj ljudi je na mobilnom telefonu, ne koristeći sve one prednosti koje je savremena tehnologija donela, to da možete komunicirati, a da telefon vam ne bude u tom trenutku u rukama. Nije distrakcija samo korišćenje mobilnog telefona. Ne, jasno mi je. Distrakcija je korišćenje, recimo, radija. Tako je, ukoliko vi preslušno... Ja sam imala situaciju, preglasna muzika u kolima ne dolazi u obzir, zato što vi ne čujete brum drugog vozila koje stiže, kojom brzinom stiže. Znači, prosto jedna vrsta mere, umerenosti i poštovanja pravila. Ali očigledno možda to shvatimo kada budemo malo stariji, a mi moramo upravo da delujemo na mlade ljude da bismo imali kontinuitetu kulturu saobraćaja. E, kada govorimo o toj kulturi saobraćaja, postoji jedan francuski film iz 70-ih koji samo snima ljude koji u saobraćajnoj gužvi čekaju. Crno-beli je film i meni je bio fascinantan, muzika je neka samo u pitanju i vi sada gledate različite reakcije tih ljudi. Ono što mi većinski možemo videti je puno agresije, ne znam da li se vi slažete sa mnom, pa zato se čuje neverovatan broj sirena. Mi nemamo više, kao da se izgubio pojam drug na putu, ajde ne drug, već prijatelj na putu i neko ko će da te pusti, pomogne. Kažu ljudi kada dođu u jedan grad po saobraćaju mogu da prepoznaju, pa hajde da kažemo, i mentalitet, ne samo senzibilitet određene nacije. Kako biste vi nas iščitali? Kao neko koji je u stalnom kontaktu. Pa to su pojave koje vidimo svi i koje su negativne u svakom smislu, ali nisu predmet zakona o bezbednosti, pa ih ne bi mnogo komentarisao. Teo bih samo da iskomentarišem da je ta interakcija u saobraćaju između učesnika neophodna danas, po mom ličnom mišljenju, verujem da će se i kolega složiti sa mnom, nije dobar vozač samo onaj ko zna da upravlja i ko zna propise, nego i onaj ko ima dobru anticipaciju, koji predviđa šta može da se desi, šta drugi može da uradi, pogotovo ako je taj drugi neko dete ili bilo koji, tako dalje. Tako da, pozitivna interakcija je nešto što je neophodno preduslov za jedan dobar saobraćajni sistem. A ove situacije koje vidimo i potpuno ste u pravu, one ne doprinose. One ne doprinose, da. Definitivno ste pomenuli srž problema, odnosno saobraćajna kultura, koja nije na zadovoljavajućem nivou i treba mnogo da radimo, ali ipak bezbednost počinje sa tobom, bezbednost počinje od pojedinca. Da, ja sam korisnik taksi usluga, tako da, eto, prosto nisam vozač, možda sam i napravila neku dobru procenu da bi možda agresivnije reagovali i to treba da budemo vrlo iskreni prema sebi, pogotovo sada kad imamo opterećen grad poput ostalih evropskih metropola sa velikom brojem vozila, da bi se nervirali i da ne treba u tome ni da učestvujemo, ali za sve učesnike. Bila je doneta odluka, bukvalno, da ukoliko sam napravi ozbiljan prekršaj u saobraćaju, da automatski policija kaže isključi se, kreni, oduzeto ti je vozilo i odlazi do stanice policije. Je li bilo oduzimanja vozila tokom 2023. godine? Ne, još uvek nije bilo. Izgleda da naša kampanja koju smo započeli u smislu obaveštavanja javnosti o izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima dala neke rezultate. Dakle, mi smo izmenili zakon i sada postoji jedna mera, propisana je mera, koja kaže da od učinioca težeg prekršaja može biti oduzeto vozilo ukoliko se utvrdi da je on u prethodne dve godine dva puta pravosnažno osuđen za teže prekršaje iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Sad, neophodno je da objasnim šta su teži prekršaji. To su prekršaji iz članova 329, 330 zakona. To vašim gledalcima ne znači ništa, ali to su oni najteži prekršaji. To su nasilnička vožnja, to je pijanstvo preko 1,2 promila, to je upravljanje vozilom koje je prethodno isključeno iz saobraćaja, to je odbijanje alkotestiranja, to je vožnja bez jedne vozačke kategorije. To je vožnja u vreme kada vam je odlukom suda zabranjeno da upravljate. To je vožnja u vreme kada je na snazi mera isključenja iz saobraćaja koju vam je prethodno policija propisala. Znači, možete i sami da iz ovih nekoliko primera zaključite da su to oni, da kažemo, najbeskrupulozniji prekršaj, oni koji najviše utiču na bezbednost saobraćaja. Dakle, neophodno je da se utvrdi da je neko dva puta u prethodne dve godine, najmanje dva puta, u prethodne dve godine pravosnažno osuđen za takve prekršaje, pa ga vi onda opet uhvatite da čini taj prekršaj.
mora da, izuzetno je da kažemo strogo propisana ta odredba i to je namerno tako, da ne bude masovna primjena, da se ne plaši običan učesnik u saobraćaju, nego da bude, treba da se plaša da bude usmereno čak ne ni na bahate, nego one najbahatije i da to pa bude... Pa li bilo? Znate kako, da smo doneli taj zakon nešto malo ranije, imali smo jedan slučaj prošle godine, u ovom trenutku mi nemamo takvih slučajeva i nama je to bio i cilj, to je da to bude generalna prevencija i da takvih slučajeva nema. Ponekad postoje i primeri, prosto da vidite da se ne igra niti država, niti policija sa takvim odlukama, već da su one primenjive za te prebahate, kako ste malo čas rekli. Korišćenje i zloupotreba psihoaktivnih supstanci teče nam sad već vreme. Jedno vreme se verovalo pa su ljudi bili onako relaksirani, nego dobro, kao skupi su ti testovi i nemaju ih dovoljno. Kakva je sad situacija? Situacija, bolji odgovor će dati kolega, ali je svakako, znači, korišćenje psihoaktivnih supstanci... Mislim na testove. Na testove? Da, ima li ih dovoljno? Ima. To uprava saobraćajne policije ima dovoljno tih uređaja i u planu je da kupi još dovoljan broj, tako da ne isplati se voziti pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, jer kao što sam rekao, izvesnost da ćete biti isključeni iz... Tako je jako, jako velika. Ono što je bitno naglasiti jeste da uvaženi kolega je pomenuo izmenu zakona o bezbednosti saobraćaja. Znači, to su dva neka dokumenta strateška koja smo doneli prošle godine, međutim, doneli smo ih negde pred kraj godine, krajem septembra. To je strategija bezbednosti saobraćaja i izmena i dopuna zakona o bezbednosti saobraćaja. Zahvaljujući vama, to je imalo jako, jako veliki uticaj na saobraćajnu kulturu. Ono što je bitno takođe, da ćemo ove godine u planu je izrada potpuno novog zakona o bezbednosti saobraćaja i verujem da ćete vi pratiti to i da će naša dužnost da će se odraziti na saobraćajnu kulturu. Nadamo se. Znam da ste mi ostali dužni za ove trotinete, ali nekad nam to ostane tema za sledeći put. Može. I curilo vreme. Hvala vam veliko što ste bili gosti, što smo napravili jednu vrstu analize onoga što se dešavalo do sada. I molim vas, znači, ukoliko, mislim, mnogo je jeftinije i platiti i taksi, proći će za nedelju dana, evo reče Nedeljko Todorović, ovaj hladan talas koji očigledno ne prija velikom broju vozača, odnosno ne znaju da se ponašaju u ovim uslovima, i tako da je bolje to i ono da ste na svojim nogama, već da ne snimamo ove nemile scene koje beležimo skoro svakodnevno. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vama. Pevač Mirko Pajčin, poznatiji kao Baja Malik Ninja, odlikovan je ordenom Njegoša prvog reda na ceremoniji uručenja odlikovanja zaslužnih ličnosti institucija koje su imale veliku ulogu u stvaranju i očuvanju Republike Srpske. Iako se smatra jednim od najpopularnijih pevača na ovim prostorima, on retko daje izjave, a o njegovom životu znaju se samo osnovne činjenice. Hajde da se podsjetimo, pa onda razgovaramo sa našim gostom na tu temu. Ukoliko čujete ime Mirko Pajčin, teško da ćete pretpostaviti da je reč o jednom od najpopularnijih srpskih pevača. Međutim, ukoliko se kaže Baja Malik Ninja, svi će shvatiti da je reč o pevaču koji je stekao veliku popularnost još u bivšoj Jugoslaviji, pevajući pesme o ratu, veličanju srpstva i srpske istorije. Njegove kolege ističu da ne postoji svadba, krštenje ili bilo kakvo drugo veselje, a da se bajne pesme ne pevaju. Inače, orden Njegoša koji mu je uručio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ustanovljen je 1993. godine sistemom odlikovanja definisanim Ustavom Republike Srpske, u kom se kaže: ordeni su javno državno priznanje Republike Srpske koje se dodeljuje licima ili instituciji za izuzetne zasluge prema državi. Njime se odlikuju pojedinci, preduzeća, ustanova i druge organizacije za izvanredne radne podvige i zasluge u privredi, nauci i kulturi, te duhovnom razvitku i opštem napretku Republike Srpske. U obrazloženju se između ostalog navodi da se Mirko Pajčin izdvaja po rodoljubivim pesmama koje prenose slavu srpskog naroda širom sveta, čuva tradiciju našeg naroda i opevava naše heroje. Ono što ga izdvaja jesu njegova pokretačka energija i harizma, te ljubav prema korenima i otadžbini. Pevaj Srbijo, zemljo bitaka, pevaj Srbijo, silnije jače, pevaj Srbijo, kad ti se plače.
Koje su tačno zasluge pevača Baje Malog Ninđe i zašto je on fenomen? Mirko Pajčin ne daje intervjue, niti gostuje po televizijama. Kada organizuje koncerte, nema nikakve najave, a gde god da peva, uvek se zapravo traži mesto više i slušaju ga i stari i mladi, iako ga krug dvojke s razlogom ili ne, prezire. A do tako smo zaključka došli. Da li on zaista prenosi slavu srpskog naroda širom sveta? Pitamo ratnog reportera i pisca Nebojšu Jevrića, koji je jedan od retkih koji se u vreme rata družio sa Bajom Malim Krinđom. Dobar dan, hvala vam što ste tu i rekla sam vam već da se radujem ovom susretu. Upoznali smo se prošli put i možda pričali o mnogo ozbiljnim stvarima, ali nam je bilo ovo dosta zanimljivo, pogotovo otvorila se ta tema i posle koncerta na Tašmajdanu, koji se upravo odigra u tom krugu dvojke i gde je bilo dupke puno. S jedne strane, bilo je stvarno i starog i mladog sveta, ali jel vi vidite Baju Malog Ninđu kao jednu vrstu fenomena? I ukoliko da, zašto? Da vam kažem, ja sam imao prijatelja koji se zvao Dule Mars. Dule Mars je bio miner iz Kistanja. I njemu su mine odnijele obje noge, ruku i oko. Imao je samo jedno oko i jednu ruku. I živio je do skoro. I on je mene zvao Dvonogi. Dobro. I kaže, Dvonogi, idi po vino. Dobro. I ja odem po vino i onda sjednemo da pijemo vino. I kad se podnapijemo vina, Dule Mars je tražio da mu se pušta samo jedna pesma i to 100 puta, Vrati se Vojvodo. Vrati se Vojvodo, Baje Malog Ninđe. A Baje Malog Ninđe je stostruki fenomen. Stostruki fenomen. On je dečak kojeg je iznjedrio rat. Njega je rat natjerao da pjeva i on je kroz rat propjevao. On je pjevao ono što su mislili njegovi drugovi borci. On je iz Bosne, je li tako? A nekako je miljenik Republike Srpske. On je miljenik svakoga mesta na kojem žive Srbi. Ja sam bio gost prije 4 godine u Torontu, imao sam veliko knjiženo večer. Bilo je preko 300 ljudi. Dijaspora, da, znam. I pitao sam ih koga vam se isplati da dovedete ovde. I oni su mi rekli samo Boru Čorbu, Baju Malog Ninđu i Laneta Gutovića. Pošto Lane Gutović i Bora Čorba više ne putuju, ostao je Baja Malog Ninđa. I on je san svakog organizatora tih turneja da ga dovede. San svakog organizatora. San svakog organizatora je da ga dovedu. Ali zašto vidite, vi kažete, ne samo da je fenomen, nego je višestruki fenomen. Zašto? Pa zato što su kroz njega progovorilo odsečene ruke. Progovorilo je iščupano srce Krajine. Progovorilo je od Krajine je ostao taj moj prijatelj Dule Mars koji imao jedno oko i jednu ruku i ostao je Baja Malog Ninđa. Taj krik, ja njegovu poeziju, on je pesnik, doživljavam kao krik ostataka zaklanog naroda koji još i prognan sa svojih ognjišta. I nije ni čudo što ljudi u dijaspori kad se susretnu sa muzikom Baje Malog Ninđe i sa njegovim tekstovima, oni u tome vide deo zavičaja, jedini deo zavičaja koji im je preostao. Da, mada ljudi iz dijaspore generalno kada dolaze, ljudi sa ovih prostora koji, ajde, pripadaju toj kategoriji neke narodne muzike, također se raduje i ostavit će poslednji dinar u kafani, to nije nikakva romansirana priča, ali stičem utisak, ono što sam ja mogla da doživim, Arizona, upravo mnogo ljudi je tamo iz prostora Republike Srpske otišlo, da zaista kada Baja Malog Ninđa dođe, nekako je
specifično, drugačije u odnosu na sve ove umetnike i izvođače narodne muzike, nazovimo je tako? Pa naravno, to je... On je otadžbinski pevač. Šta to znači? Pa... Otadžbinski pevač znači da on pripada svakom onom Srbinu bilo gdje da se on nalazi, jer gdje god se nalazi bilo koja srpska duša koja tu je otadžbina moja. Ono što hoću da vas pitam, je li ovo mora biti uzročno posledično upravo sa tim vašim prijateljem koje vas zove Dvonogi, koji je prošao sva stradanja rata i zato na repeat, što bi klinci rekli, odnosno na ponavljanje, sluša Baju Malu Kninđu, ili ova muzika pripada svakom čoveku koji je usled rata morao da napusti svoje ognjište, svoj prostor? Svakom. Svakom čoveku. Meni je vrlo često problem i mojim prijateljima kad se pojave dečaci, recimo iz Boka 45. E pa to, ali... A šta je to? Traje žurka do ponoća. Sa raznom muzikom. U ponoć počinje Baja Mali Kninž. A kako to objašnjavate? To je još jedan segment fenomena. Pa to su dečaci koji o ratu znaju samo iz priča starijih. Dobro. I to su kurijaci koji su počeli rasti očnjaci. Oni u Baji vide čitav rat, čitav srpsko stradanje se odgleda kroz Baju. On govori njihovim jezikom. Razumeju ga, mislite? Razumeju ga i osjećaju ga. I osjećaju, što je mnogo važnije za muziku, tako? Osjećaju ga. Ja sam ga sreo prvi put na jednom putovanju. Išli smo odavde, Bora Čorba i ja, ja sam često s Borom putovao. Je li to ono kad išao je električni orgazam? Je li to ta ekipa? Da, išli su babe Žike i babe. Išla je Dara Bubamara, Biljana Jeftić i Jace Ilić. Pa da, mora biti tako. Nenad Cukić. Dejan Cukić, aha. Nenad Cukić, Bora Čorba i ja. Dobro. I sad dođemo u Knin. I Bora kaže Baji i meni, vi ćete da spavate kod baba. A nas dvojica nismo imali pojma ko su babe. Kod koji baba? Kakvi baba? Kod koji baba? Kad tamo čavke. Čavke i cijela ekipa, da. Čavkica i ekipa i čavke se napio i plače za krajinom. Plače? Plače se. Eto, da, da. Je li čavke iz tih krajeva? Sad i ne znam. Čavke ta sam poznavala, ali nisam znala možda babe. Ja mislim da jeste. Iš kako to kada se nađeš na tom tlu, kako zapravo osjetiš i kako je njemu, eto, proradila emocija, bez obzira na utice bilo čega, ali eto, čovjek koji pripada rock'n'rollu. A to funkcioniše, zanimljivo mi je to sad ta turneja u tom miksu. Kako je to funkcionisalo? To je funkcionisalo prvo, u Knin su došli, pobegli su Srbi iz Zadra, Splita, Šibenika, Rijeke, tako da je Knin u jednom trenutku imao 16 rok sastava. To je nevjerovatno, 16 rok sastava su u Knini imali. I Bore je mogao svaki dan da pravi koncert. I bilo bi puno. I bilo bi puno, kao i Baja. Bila je dosta tih srednjoškolaca, radila je gimnazija. A oni su funkcionisali međusobno potpuno okej, ako pripadaju nekim drugim muzičkim pravcima. Mi odmah zamišljamo rockeri s jedne strane, a ovi s druge. Dvojica su se sreli jednom na stanici, dok za Baju je malo ko znao, i presedeli su čitavu noć, i Baja mu je, to mi je Bora juče pričao, čuli smo se, rekao sam da ću doći u emisiju, i on mi je pričao da je Baju sreo te noći kad su njih dvojica se našli sami i čitavu noć su morali da čekaju prevoz. I Baja je imao gomilu pesama. I čitavu noć je Bori recitovao
ne pevao, nego recitovao te pesme i Bora je bio oduševljen. Bora koji je inače vrhunski tekstopisac, odnosno pesnik, bio je oduševljen Bajom jer je shvatio da kroz Baju Malo Kninđu je progovorio duh tog naroda. Inače, tajne i Bore Čorbe u tome što je čitav život proveo kraj Paljevske pijace u kafani Kotoze Grka. Tako je. Sa običnim ljudima. Nezaobilazna stanica, sa običnim ljudima, hvala Bogu. Sa običnim ljudima. A Baja ništa nije izmišljao, on je samo reči tih ljudi pretvarao u stihove. Da, kao. I Baja bi došao... Filip Višnjić, pa nekako sve to što se dešavalo, prenosio dalje. Prenosio je dalje. I nije Dodik njemu dodijelio nikakvu Njegoševu nagradu. Nego? Nego je Baja čovjek koji je pet puta popularniji od Mila u svim srpskim krajima. Ima oni koji ne vole Dodika, ali nema oni koji ne vole Mila, koji ne vole Baju Malo Kninđu. Da, pa dobro, to je obično tako bude. Postoje je tu za vrijeme rata fenomen, pošto sam ja 10 godina proveo lutajući po tim ratištima od Borova Sela preko čitave Bosne i Krajine dolje do Kosova i Bujanovca. I onda sam gledao te, pojavila se funkcija u vojsci pomoćnik komandanta za moral. Pomoćnik komandanta za moral? Jeste, to je funkcija koja je trebala da zamijeni političke komesare. E, juče smo otvorili tu temu povodom vraćanja ponovnog vojnog roka, tako je. Da zamijeni te političke komesare. Dobro. Na čitavoj teritoriji, na svim vatrenim linijama, funkciju političkog komesara, odnosno pomoćnika komandanta za moral, obavljala su trojica ljudi. Jedan je bio Danilo Lazović, pokojni glumac, koji je recitovao Njegoša. I gdje on dođe do prve linije i kraj vatre, po svu noć recituje Njegoša, tu su ujutru borci spremni za svaku akciju. Drugi je, ili prvi, Bora Čorba i Pogledaj dom svoje anđele, koja je nezvanična himna, ratna himna Republike Srpske je Pogledaj dom svoje anđele. Ja nikad neću zaboraviti, bio je Sloba zveo sankcije Republici Srpskoj i oni nisu mogli da pređu posle koncerta sa nama da nas isprata iz Zvornika. I došli su, bila je ponoć, došli su do sredine mosta, došlo je 500 ljudi i Bora i ja smo trebali tu da se rastanemo sa njima na mostu i u ponoć je tu Bora otjevao možda najbolje u životu Pogledaj dvoj svoje anđele, jer to je kanjon Drine, ponoć. Taj glas i... Dobro. Oni su umirali gledajući put Beograda u bolnici kod doktora Laze na Iliđi. Ja sam čuo ranjenika koji kaže: doktore, na koju je stranu Beograd? Hoću da pogledam tamo pa da umrem. I ništa. Ja pišem priče. I rijetko napišem neki tekst u što nazvam politički, ali sad sam bio užasnut i besan sam napisao tekst protiv onih koji su pljuvali Srbe u Republici Srpskoj. Ova sad čitava ujdurma koja se desila oko obeležavanja. Da, ali niste mi rekli samo da vas vratim. Žao mi što ste došli u ovo raspoloženje, ali emocija je ljudska stvar. Ali rekli smo, prvi je bio Danilo Lazović, čitajući Njegoša, drugi je bio Bora,
I treći? Bajan, naravno. I kako su reagovali ljudi? Ja mislim da on zaista i svojom nekakvom energijom i nekom dinamikom same te muzike koje smo preslušavali pripremajući se za misiju. Pa Bajan se nije vraćao otuda. On nije prelazio reku. Drugo, Bora i Danilo su se izvraćali, nisu ljudi imali, Danilo imao petoro dece, Bora imao familiju, imao koncerte po Beogradu, ali Bajan nije izlazio iz Bosne. To je jedno. Drugo, on posle koncerta. Dobro. On je sledeći koncert pravio, a mogo je da pravi u svakom mestu, pravio kad ne stane para. Kad se istroši, sve, onda idemo kad pravimo koncert. Zato što posle završetka koncerta ide se u kafanu i Baja časti čita u kafanu. Jer niko od tih njegovih drugova boraca, niko nije imao novca. Niko nije imao novca. A čekajte, ova situacija, ne bojiš, evo za kraj, toko nam je ostalo, da se mali nasmemo. Šta bi to kada se Baja uplašio, vi u kafani, on kaže, ovi piju drogu, šta je ovo, šta se dešava? Šta je to bilo? To je bilo, pošto jedino od poljoprivrednih radova u koje su se razumevali ti dečaci iz Zadra, Splita, Šibenika, koji su se vratili na djedovinu, od poljoprivrednih radova bilo je sađenje marihuane. Mogla sam da pretpostavim. Tako da je ona bila gotovo džabe tamo i svi su bili naduvani. A sem Biljane Jeftić i Jace, dobro. Biljane Jace i Baje Malog Ninja koji pio Raki i pita ga šta je ovo, kad je pusti piju neku drogu. I tako ostane. E se čujete nekad sada, jeste u kontaktu, jel? Pa nisam dugo, ali bio sam sad u Crnoj Gori za Božić. I tamo, mogu vam reći, u Bijelom polju, u svakoj kafani, samo se slušao Baja Malih Ninja za Božić. Dobro. I za Badnji dan. U svakoj srpskoj kafani. I evo sad ovo zapravo, što ste nam ispričali, Nebojša nekako opravdava dobijanje ove nagrade. Pa jeste, ali meni je žao, na primer, što tu nagradu nije dobio i Danilo Lazović, makar posthumno, mislim. Posthumno, da. A ne znam koliko... Kako je Bora? Evo to da iskoristim, sad što ste čuli juče sa njim, zabrinuti za zdravlje, znamo da je nekako to sve išlo. Kako je? Pa on je spremio jedan album od kojeg srce puca, stvarno. Au, preslušali vi već? Ja sam ga preslušao već i uskoro će se pojaviti, preslušao sam većinu pesama. To su pesme odlazećeg čovjeka, oproštajne, borine pesme koje su srce parajuće i možda najbolje nešto što je dosad napisao. Veliko vam hvala što ste bili tu i malo češće da se vidimo. Nemojte da to bili jedno. Pa kad me pozovete, ja ću doći. Hvala, bilo mi je drago. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Sutra Natalija, sednete još malo sa mnom da zajedno odjavimo kako dolikuje. I sutra Natalija sa vama, upravo kada su neke teme u pitanju koje smo danas počeli, Natalija će sutra iz drugog ugla sagledati, a vi i ja se ponovo družimo u petak. Ovo je ekipa emisije mi danas spremila za vas i mislim da je to sasvim dovoljna preporuka da ponovo budete u stanju televiziju sutra od 16. Svako dobro.